Dragi gledoci i slušoci, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Biznis priče. Danas imam jednog veoma zanimljivog gosta, mogu da kažem sirijski direktor multinacionalnih kompanija koji se smorio u tom korporacijskom svijetu pa je pobjegao u preduzetništvo. To znanje iz korpo svijeta, iz preduzetništva prebacio je na Mokrogorsku školu menadžmenta gdje obučava lidere, kompanije. Čućemo šta još. U pitanju je Srđan Janićijević. Srđan, je dobrodošli u Biznis priče. Zdravo, Vlado. Jel treba ja da kleknem ovo? Može. Jel dobar prvi uvod? Dobro, dobar uvod. Pošten uvod. Jel istina da ste se smorili u tom korporacijskom svetu? Istina. Ne samo na što, možda je bolja proaktivnija formulacija da sam bio radoznao da vidim šta sve može. Onda ne bude da se smoriš, nego u stvari stalno tražiš za nečim što može da bude bolje. Pa u tom smislu to je afirmativnije, jer ima mnogi koji se smore, a... Ostanu. Pa ništa ne urade, samo se smoriš. I onda posle izgledaš smoreno, ponašaš se smoreno, živiš smoreno. Tako da to šta je... treba onda za taj korak? Ok, smorili ste se da kažem, šta treba? Treba hrabrost ona da pobegnete iz tog... Ma, treba da si radoznao, treba da imaš nešto, da znaš. Šta hoćeš, da imaš nešto u sebi što te vuče, da se na neki način dokazuješ. Znaš, nije dovoljno da kažeš ja sam se smorio, nije dovoljno da kažeš ni dosadno mi je, to je samo neki period inkubacije. U suštini mora da izađe nešto iz toga. Većina onih ljudi koji recimo rade u korporacijama, a ne odluče, shvate da im je recimo to ili malo, ili da im je dosadno, ili da žele da imaju svoj biznis. Pa onda kad su ti motivi zašto, kao da bi, ne znam, imao slobodu ili da nemam šefa ili to su, ima raznih nekih razloga kao zašto ljudi odlučuju kao da odu u preduzetnike, nije to dovoljno. Nije ni dovoljno da kažeš želim da imam lovu. Mora da ima neki dublji razlog. Znaš, preduzetništvo, kako ga definišemo, je neko ko vidi nešto što drugi ne vide. A to što vidiš, onda treba i da uradiš. Šta je kod vas bio taj razlog, ono, idem ja u preduzetništvo, šta je prelilo čašu? Ma, prvo, to nije išlo jedan put. To nije nešto što se desilo preko noći. I to je, postoji period akumulacije gdje ti razmišljaš, aha, šta bi voleo, šta te zanima, šta bi mogla budu ideje, pa se zaraziš za neku ideju. I onda se stvore prosto uslovi ili sam kreiraš te uslove da do toga dođe. I veliki broj ljudi koji o tome razmišlja u nekoj fazi imaju, kako kažem, paralelan posao. Pa rade to i rade neku svoju ideju. Preko dana rade to što rade, uveče kad dođu kući bave se nečim drugim i onda može bude da hobi preraste u posao, a može bude da to postane nešto što mi danas zovemo lifestyle. A preduzetnika to je izaberem način života. Recimo, dobar primjer toga bi na neki način bio ja, možda bi bio i Kusturica. To je neka vrsta lifestyle entrepreneurship, kako ga zovu. Tako da, različiti su motivi. Znači, mogu budu motivi kod ljudi da čine nešto dobro. To bi recimo bilo kod starijih, ostvarenih ljudi. U nekoj meri imam to i ja, da su moji svi ti preduzetnički poduhvati imali neki socijalni kontekst. Ali imaš neku društvenu crtu, nije sad kao ja bih volio da trgujem pa da živim od razlike u ceni, nego da napraviš nešto što može da bude korisno društvu. A to ne mora da bude neprofitabilno. Može da se nađe taj spoj. Pa to se danas zove održivost, kao sustainability, ali je u stvari, ali nije ti profit glavna. Ja vodim sa svojim kolegama u školi debatu šta je važnije kad se čovjek za to tako privredno udruživanje, da čovjek osniva privredno društvo, znači šta je, da li je to žeđ za profitom ili je to, na primjer, potreba da ostvariš neku vrstu društvene koristi, a društvena korist može bude, da kažeš vidi sad ću da napravim telefon kao što je iPhone, to je isto neka vrsta društvene dobrobiti, ili u krajnjoj liniji društvene mreže, ili ove raznorazne digitalne platforme koje čine ljudima, olakšavaju život. Danas sam upoznao neku devojku koja razvija startup DocTok. Doktore koji, ono, da pričaš sa lekarom nekim preko neta, da ti daje savete za tvoj posao.
To je klasičan social entrepreneurship. Za biznis da daju stav, mislim za... Da, kao platforma kompjuterska koja će to da rešava, a ti ćeš imati bazu neke pretplate ili nešto da bi razgovarao sa, recimo, lekarima. Da bi im pružio i sad ti dobiješ neku mrežu nekih doktora sa kojima možda se savjetuješ oko problema koje imaš. Pa sad to je, ili to biznis, jeste biznis, jer mora bude održivo. Pada u vodu ako nije održivo. Pa najveći broj biznisa pada u vodu zbog to što nisu održivi. Najveći broj startupova umire zato što ne mogu da dođu do one takozvane faze pozitivnog cashflow-a. Što je prvi, tu je najveći mortalitet. Ako gledaš životni ciklus nekog biznisa, odnosno nekog startupa, pa imaš ono faza ideje, pa imaš neku fazu gde to dobija neki opipljivi oblik, pa onda imaš neku fazu gde si ti dobio prve, da kažemo, kupce, potrošače koji su za to zainteresovani. To je faza opstanka, ti još uvek nemaš dovoljan cash flow da možda opstaneš, još uvek si u minusu, onda ide faza gde postižeš pozitivan novčani tok, što bi rekli ekonomisti, ili imaš veći su ti prihodi nego što su ti troškovi, i onda imaš fazu rasta, a onda u fazi rasta imaš to, šta kad je ubrzan rast i šta je, ali ove prve 3-4 faze, tu je smrtnost najveća. Kad si ti došao do faze brzog rasta, ti si već pobedio. Prešao si taj period i sad kad, pre nego što krenemo tu priču, preduzetnički život, pre toga ste bili, rekao sam u uvodu, serijski generalni direktor. Da. Jednom direktor, uvek direktor. E to. Kada se slavilo prvi put, rekao, ide mi na drugu poziciju. Prva pozicija direktorska, je li bilo Philip Morris, je li tako? Jeste. I to je bilo u Rusiji. U Rusiji? Tako je. Zašto baš u Rusiji? Pa tamo su me poslali. Jel postoje nešto, na primjer, sad bili ste ovdje... Dužnost naložila. To je bila dužnost. Zašto vas nisi poslali, na primjer, u Švajcarsku, Nemačku? Pričali smo nešto baš o tome koji ljudi završavaju tamo, koji završavaju u Rusiji. Jel postoje neki, da kaže sad, naši ljudi, znam par, ali koji su završili na tim pozicijama da budu direktori baš za taj region, na primjer, Zapad? Pa vidi, to je, znaš kako, ti veliki sistemi su vrlo praktični. I oni praktično biraju one kadrove koji mogu i kulturološki da se uklope u neku sredinu. Nije sve jedno da li ćeš ti da radiš u azijskim zemljama ili u latinoameričkim ili u nordijskim zemljama. Ne određuje to samo da li si ti, ne znam, imaš prethodnu radnu karijeru ili si završio ovaj ili onaj fakultet. Nego određuje i tvoja, pored radnog iskustva, određuje i tvoja kulturološka uklopljivost, jer recimo možda je čak polovina uspeha kad te neko pošalje da budeš negde ekspat u neku zemlju je da li si ti kulturološki uklopljiv. Pa onda ima, na primjer, to pravilo koje je, se ogleda u tome, manji su kulturološki nesporazumi ako vam dođe neki direktor stranac koji je već živeo u nekoj prethodnoj zemlji, nego ako mu je to prva zemlja u koju gostuje. Ja znam u našim predavanjima, kad pričamo našim ovde studentima, pa imaju strance koji su im šefovi, oni se svi jako obraduju kad im damo par tih nekih trikova kako mogu da provale faktički s kim imaju posla. Pa ako je došao Rus iz Sibira, koji je prvi put u Srbiji direktor, više će mu vremena trebati da se uklopi u naš mentalitet nego ako je došao isti taj Rus koji je živeo, na primjer, u Moskvi, Beču ili Pragu prethodno. A to je čisto razumevanje različitosti kulture. Koliko vam je trebalo tamo da se prilagodite? Pa, vidiš, nas su, recimo, sad ne pričamo, to je prošli vek. Faktički, to je pre 20 i nešto godina. Mi smo lakše uklopljivi u slovenske kulture, lakše uklopljivi, govorim kao Srbi, lakše uklopljivi u, recimo, latinske kulture, lakše smo uklopljivi u orijentalne kulture. To su, da kažemo, teritorije koje su nama po mentalitetu bliske, ali to sad opet zavisi i koja je vrsta posla. Znaš, ako si u people managementu, ako treba da rukovodiš organizacijom, velikim brojem ljudi, sistemom, onda je to od presudne važnosti. Ako, recimo, radiš u tehnologiji ili u nekom IT biznisu, to možda i nije presudno, zato što ti možeš da imaš hubove s kojima radiš iz različitih delova sveta, a opet
IT-evci generalno ne važe za neku kohortu, za neku generaciju koja je izuzetno kulturološki i socijalno živahna. Oni su onako uglavnom više za sebe. A ove konvencionalne biznise, prodaje, proizvodnje, te tradicionalni poslovi gde ti u stvari moraš na ljudsku emociju da motivišeš ljude, tu je jako važno da si, da si kulturno uklopljiv. Da razumeš gde si došao. Na tu direktorsku poziciju ste već došli iz sistema, već ste bili u sistemu Philip Morrisa. Koliko vam je trebalo da dođete do direktorske pozicije? Pa sve zajedno kad se uzme, ako računam i studentski staž, jedno 7 godina. Što je meni bilo predugo. Što je meni bilo užasno dugo. A kad gledam sad iz ove perspektive, ja ne bi poslao, ne znam, koliko ti sad imaš godina? 26. Pa eto, 26. Ja sam bio valjda na pripravničkom stažu ili sam ga možda tek završio u to vreme u Švajcarskoj i čeznuo sam da me pošalju negde na teren. Muka mi je bila da sedim u Švajcarskoj i da kao sad ti opslužuješ druge zemlje u centrali. To je kao head office, a ceo biznis se dešava negde napolju, na nekim, u nekim zemljama. I ako te pošalju tamo, ti si baja, onda dobiješ svoje ljude, svoju teritoriju, sve to za posao kako treba. I to je moja bila želja. I načekao sam se do, ne znam, valjda do 30. Ako se dobro sećam, dok mi nisu rekli, e, sad si spreman, ideš tamo. Rusija je bila prva destinacija. Da, da, Sankt Petersburg, Rusija. Krećemo tamo, znači Švajcarski je bio kulturološki šok kad ste otišli tamo. Pa dobro, ja sam bio više puta u Rusiji po projektima nego pre nego što sam se preselio, ali bio je i za porodicu i za, recimo, neću zaboraviti da prvi put kad sam bio u Rusiji je bilo ono vreme kad su bombardovali Dumu, kad je Jelcin tenkovima pucao na njihov faktički parlament. To mi je bilo, recimo, onako kao wow. A ja sam tu došao, recimo, nedelju dana ili ne znam, posle. Druga zanimljiva, recimo, crtica, pošto je najbolje da se skoncentrišemo na slike i na doživljaje, što je inače i najuzbudljivije u bilo kojoj karijeri, kad bih, recimo, pravim malu digresiju, stavljam zareze, pa ću da se vratim. Šta je cela priča o karijeri? Ti sa 26 godina treba da razmišljaš da ćeš biti, da ćeš imati vrlo brzo 56. To prođe stvarno ovako. I cela lepota je u tome da li si živeo život takav da kad imaš 56 ili 60 godina, 70, 70, da možeš kažeš wow, ničega mi nije bilo žao. Što je bilo uzbudljivo. A ako je bilo smoreno ili smorno, ako je bilo ono nešto kao nemam pojma šta sam radio, šta sam pokušao, to je nekako, može i tako, ali to je ozbiljen gubitak u suštini resursa i vremena i šteta. Tako da kogod je radoznao i to ima 30 godina, recimo, karijere, svašta može da uradi. Ne mora da putuje, ne mora da ima, ali čovjek mnogo stvari može da uradi ako je radoznao. Pa sad da se vratimo na Rusiju. Idem ja da zadužim teren i idem prvi put da primim u stvari teritoriju koja će biti moja, a to je severozapadna Rusija. Sad da bi razumeli, na zapadu je Kenigsberg ili Kaliningrad, a to je blizu Baltičkih zemalja i Poljske i to je ona jedna enklava koju Rusija drži, bivši nemački Kenigsberg, bio jako važan grad za Nemce svojevremeno, pa su ga onda Rusi po oslobođenju manje više do temelja srušili. I onda je na severu je Murmansk, koji je u Arktičkom krugu, pa je onda malo desno Arhangelsk, gde je najveća proizvodnja nuklearnih podmornica bila. I poznat isto po tome što su tu poslednju vlast osvojili boljševici. 5 godina posle oktobarske revolucije im je trebalo da dođu da taj deo osvoje. Odatle su Englezi doturali pomoć belima i carskoj vojsci i tako dalje. I onda ovi kad su ih jednom osvojili, onda su im, jedno 70 godina su im se svetili, revanširali su im se za to.
Zanimljiva je ta istorija, svašta može se naučiti iz istorije. Na neki način bi slično mogo čovjek da izvuče paralelu da su se Šumadiji svetili posle drugog svjetskog rata. Kako je rekao, bio Jovo Kapičić pokojni, kaže, trebalo nam je mnogo truda da u Šumadiji primenimo komunizam. Ti možeš zamisliš šta je, kako je, šta je taj trud zapravo bio. I sad ništa, odem ja tamo, slećem u Arhangelski, ali ide se tako da iz Moskve letimo korporativnim avionom, privatnim malim avionom. I to je neko veče dok smo, mislim, sleteli iz Švajcarske u ovo. Ja idem u civilnom, kažem, civilnom modelu, kažem, idem u modelu iz Švajcarske. Čima mantil i cipele, to je, na primer, možda neki novembar, decembar. Letimo, nemam pojma, 2-3 sata od Moskve gore na Arhangelsku, sledeći avion nas ima, tu je direktor za Rusiju, tu i nas tamo dočekuju ti koji drže kancelariju, mi izlazimo napolje i prva stvar koju radimo je hajde da idemo da malo obiđemo tržište, da vidimo kako izgleda grad. Znači, direktno iz aviona i kola. I krećemo u šetnju gradom koji je okovan snegom. Temperatura napolju je -37. I mi idemo u obilaz gradom, ja nemam kapu. I nemam, imam mantili, imam cipele koje su to. Normalne jesenje cipele. Znači, ja nisam u životu osetio takvu hladnoću. Sam ja posle 15 minuta rekao, vidi, molim vas, u prvu neku radnju koju ima bilo šta, ja moram kupim šubaru neku, bilo šta da stavi na glavu, jer ću umreću. I sećam se, ulazim u neku radnju, tipično tu neku rusku radnju, to ništa nije bilo, odnosno drugačija Rusija danas, 25-30 godina kasnije, u ono vreme, to je stvarno bilo najgora ona tranzicija. Znači, svi su govorili, Rusija propala. I ja sad sećam se spas, kako tu šubaru stavljam na glavu i sad imam, i onda se posle izučio, brzo zovem kući ženu koja je bila u Švajcarskoj i reko, naručuj, imaš neki katalog Cabela's koji je bio za sportsku opremu kanadski, tu imaju te arktičke jakne, reko, vidi, meni treba za obilazak terena jakna koja možda izdrži -30, jer u protivnom će svi ovi da me isvevaju u Rusiji, oni idu, ti s njima ideš, oni su navikli, to je njihova klima. Pa sam onda našao, imaš neke alpinističke umetke koje staviš u cipele, koji ti drže 8 sati temperaturu, nešto se odlome, nešto pa ima, to je za alpiniste, se koristi i tako sam se snašao u tim severnim krajevima, to Arhangels Murmanski to. Ili moglo hladnije, nije moglo? Ne. Znaš kako izgleda? Aerodrom. Dolaziš da letiš, lete neki mali ruski avioni koji ide, ja sam jednomesečno morao da idem u Arhangelski, jednomesečno u Kaliningrad. To je avion koji je mrkli mrak, aerodrom je u mraku, jer nešto nema struje, nema. Tako. I onda dolazi neki, čuješ neki kamion u onom, sve, ti sedaš unutra, ono je sve zamrznuto. I onda se čuješ, oni pale akumulatorima motor aviona. I onda se motor zagreva, da sad kako krene da se zagreva, tako posle jedno 15 minuta vidiš da se to odmrzava, ide temperatura, ide svetlo i onda ide, kreće ova stjordesa koja stavlja, pošto ideš kao biznis klasama. Biznis klasa, nema veze kakva crna biznis klasa, to je biznis klasa dobije votku od pola litre, a ovi drugi njima se sipali. Sipo čašu, a? Razumem zašto bi se tamo pilo. Znači, razumem zašto je tamo... Zato što mora. Pa vidi, ne znam kako... Nema druge opcije. Ne, reci, znaš koje, recimo, isto, idemo mi sa to obilazak tržišta, ja sad gledam na terenu šta se dešava i gledam zašto ljudi kupuju, piju toliko jogurta. Na svakom od tih kioska oni uzimaju neke oko naše čaše za jogurt, ono dva deci, i to popiju i ništa idu. Reku, to je zanimljivo, šta će im što piju jogurt zimi? Dok je nisam provalio, kaže mi neko, kaže, pa to nije jogurt, to je votka. Ozbiljno. Oni sabiju dva deci votke, idu dalje, a što se prodaje u tim, kako se zove, plastičnim? Da ne bude upadljivo, je li tako? Ne. Porez, akcize i porezi su se naplaćivali na staklenu ambalažu. Znači, u zakonu piše na staklenu flašu od toliko votke ili ovog ti platiš toliko akcizu. A onda su ovi rekli, super, ako nije staklena, nego je plastična čaša za jogurt, onda nema akcize. I onda je to bila kao... Prešli sistem, da, da. Da, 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 da. Mislim, ko to, koliko je trajalo, ne znam, ali mnogo je zanimljivo. Znači, te su prve godine bile baš uzbudljive, drugačije. Jeste pomislili, daj, vraćaj me u Švajcarsku. Nisam nikad.
Ne, nisam nikad. Mnogo mi je to bilo uzbudljivo. I kad je bilo vreme, kad su bile prilike da se posle kao vratiš u Švajcarsku, ma ne, neće. Jednom kad odeš na teren, to je skroz drugačije nego sediš u centrali i da tamo praviš neke planove. To je dobro da učiš i dobro da malo ljudi dođu se odmore kao godinu, dve, pa onda opet idu na teren. Ali meni su ta iskustva bila... Koliko ste zadržali tamo? Pa 2 godine sam bio u Petrogradu, 2 godine u Moskvi i 2 godine u Almati, u Centralnoj Aziji, Kazahstanu. Šta mi trebalo onda da se vratite dalje? Gde dalje? Pa kad ste završili sa ruskom pričom, Kazahstan... A ne, onda je bilo, pa ne, imao sam, onda sam za Coca-Colu prešao da radim, vratio sam u Srbiju. Onda se otvorilo srpsko tržište i meni se vraćalo kući i menjala mi se industrija posle sad već više od 10 godina u Philip Morrisu, odnosno u duvanskoj industriji. Bilo mi, ajde da vidim kako je to drugačka, šta rade drugi. Ali, znaš, ima tu svi ti projekti, to je kako su nabaždarene te i velike firme i kako je u stvari meni bila karijera. To je sve neka vrsta preduzetništva bilo. Znaš, to nije... užasno je veliki stepen bio tog business developmenta. Znaš, ja recimo, ne znam, od 2003. do 2005. mi smo otvarali centralnu Evropu, pa kupovale su se fabrike u Češkoj, Poljskoj, Mađarskoj, Rumuniji, pa sad ti ideš tamo sad kao deo projektnih timova, pa sad tu se osnao, prave kancelarije, osnivaju prave, uspostavlja se biznis. Pa je onda bila Rusija od 95. krenula, pa onda idemo sad, to se radi po Rusiji. Tako da tu nije bilo nekih, nisu to bili funkcionerski poslovi. To su razvojni, klasični, preduzetnički poslovi, samo u okviru korporacija. Ovo što mi danas zovemo, kako se zove, intrapreneurship. Znaš, kao preduzetništvo u okviru kompanija. I ne znam kako je danas, znaš, 30 godina kasnije, to je sigurno sve, sve stabilno, uređeno, tu nema toliko sad više inovacija i nečega da ti sad kapitalno nešto praviš novo. Jeste imali tu neku autonomiju u korporaciji da vi donosite neke odluke koje, da imate vi slobodu, ono, da donesete takve odluke, a da ne morate da vučete iz centrale? Kako bi ti, na primjer, zamislio? Ajde, daj mi neki primjer. Pa ja vidim... To je često, to mladi često pitaju kao, imaš slobodu donošenja odluka. Ono sistem kao u banci, znači, radiš, kako ti se kaže, nema mnogo kreative. Mislim, u tim generalno velikim sistemima nema tu mnogo stvari koje ti možeš da eksperimentišeš, nije to startup, već stabilnost je glavna stavka. Tačno. Pa uzme recimo ovako, to je često, znaš, pitanje i to sa đacima, često o tome govorimo. Recimo, ja sam imao u vreme kad sam bio u Švajcarskoj, taj moj prvi neki posao, ja sam bio, radio u marketingu, bio sam neki, recimo, koordinator marketinga za centralnu Evropu. Imao sam neke projekte koji su imali neke veze sa nekom muzikom i nečim, jer u ono vreme je bila slobodno reklamiranje duvana, nije bilo zabranjeno, mogu si da radiš šta god hoćeš. Ja sam imao budžet, na primjer, 3 miliona nečega, franaka, dolara, sad ne mogu se, imaš, kada pričam to svojim drugovima u Beogradu u ono vreme, oni viču, vau, to je ludilo. Sad ti neko kaže, imaš budžetsku odgovornost, toliko. Ne možeš ti tu ništa da uradiš, kao sad bi ja da, ne znam, dam honorar idolima da mi sviraju zato što imam pravo da donosim odluku, ili bajagi. Znači, ne možeš tu da zezdeš. Znači, i ne treba. Način ustrojstva te organizacije, svih tih organizacija, nije takav da ti sad imaš po formulare i upitnike po kojima moraš ovo, moraš ono, ne. Vrlo je vertikalno vezano organizacijama, šefa ko odlučuje, šefov šef, svi se vidu. To je kao neka vrsta kolektivnog donošenja odluka. Znaš, šta je dobra, recimo, dobra priča? Je pravdanje troškova. Ovako kaže pravilo, ti sad radiš u kompaniji i oni kažu ovako, svi poslovni troškovi koji su ti potrebni za obavljanje tvog posla su plaćeni. Nema ono dnevnica, put, ovo što kod nas ima to, putuješ 30 km, pa ako si do 30 dobiješ 5 evra, ako si preko 30 dobiješ, sam smio. All business expenses are paid. I sad, šta si ti pitaš? Wow, ti sad pomisliš, čekaj, ne mogu da verujem, pa kao šta sad?
Pa sad kao, dobro, i šta sad ti možda reći? Znači, ja sad mogu da nemam pojma šta. Da popim pet Coca-Cola na račun firme. Prase ili, celo. Fašu, prase, tako je. Znaš, ode mi jagnje na ražnju i ne znam ja. Vidi, to ide tako da u tom formularu, na primjer, ima mean of transport. To se ja sad sećam. Možda sam negdje to i sačuvao, to bi zgodno bilo za predavanje. I sad ide, ne znam, rail, plane, bla, bla, i ima private plane. Znači ti možeš da iznajmiš private jet za sebe, ako ti je to... Tako je. Gde je trik? Šta je anglosaksonski način razmišljanja? I ne samo anglosaksonski, šta je način razmišljanja među organizacijama koje imaju visok stepen svesti i kalibriranosti ljudi? Na tebi je da tu odluku doneseš. Ali ako ti doneseš tu odluku pogrešno, ti ćeš da srušiš celokupnu svoju karijeru. Neće tebi da zabrani neko, ako ti odeš tamo i sad kažeš ja bi da letim između Bratislava i Praga privatnim avionom jer me ne interesuje da letim komercijalnim, neće oni ja kažu pa ko je to naručio, taj kreten, nema on pravo to da naručuje, ne znam je, nego će firma to da plati. Ali vidi, nisam siguran da ćeš ostati duže od 3-4 sata dok je potrebno da oni popune papire i da ti kaže hvala puno, bio si vrlo ljubazan. Kaže, pa šta radiš? Šta radiš ako ti nije jasno? Nema ono procedura, sad ovo smeš ovde, ovo ne smeš ovde, ko kod nas što bi bilo, gomila procedura. Nema, nego je opšte, ako ti nije jasno, pitaj šefa. Ako tvom šefu nije jasno, nek pita svog šefa. Znaš, sistem samokontrole je ogroman. Meni je to, recimo, fantastično. I ja bih volio da vidim kod nas što više organizacija u Srbiji koje su bazirane na tom sistemu. Jer samo kontrola je mnogo viša nego pravila i procedure. To podrazumeva da mi znamo koja su pravila, da znamo koji je red, da smo u tom smislu dobro iskalibrirani. A to ako ti kažeš ja smem, ja ne smem, ovo mi piše tačka 2, tačka 3 po ugovoru, naš ugovor o radu kod nas je ugovor od 50 strana. Ništa ne smeš. Kaznit ću te, ubit ću te, razvalit ću te, nemam pojma šta, dobit ćeš otkaz ako si ovo, ako nisi ono, i onda primiš platu 500 evra. A... I onda neko treba da ima motivaciju da radi. Pa mislim, ne znam, znaš, to je meni za to mi znam bilo za mene veliko iznareženje. Znaš, ja kad sam video taj ugovor o radu, prvi moj, imam to, čuvam te ugovore kod kuće, to je kao neko ljubazno pismo. Na najboljem nekom papiru, mnogo baš nam je drago da ste prihvatili, izabrali smo vam, sve je fino, sve je toliko ljudski i lepo sa nekim potpisima, sa mastilom, nema nigde ništa, samo piše vaša plata će biti tolika i tolika godišnja, za sva ostala pitanja razgovarate sa šefom personala koji će ti objasniti po kojim principima mi radimo i ti mora da naučiš principe po kojima se radi, nema potrebe da ti neko uzima krv iz vene da bi proverio da bi ti, ili da ti čipuje sva pravila i procedure. To ti moraš da naučiš sam. To je bilo u Švajcarskoj ili ovde? Da, Švajcarskoj. Ne, ovde je već je naša regulativa, ovde je to tako. Mi smo ograničeni zabranama, ali onda ti je i opis radnog mesta ograničenje. Znaš, to je čuveno, tako od nas pričam, nije mi to u opisu radnog mesta. Držim se svog opisa radnog mesta. Čim se ti držiš svog opisa radnog mesta i ne tražiš, ne težiš za više slobode, te firme ne napreduju. Te firme stagnuju. Ti pojedinci kojima je opis radnog mesta kao osnovna i ključna stvar, a ne samo neki okvir, oni ne napreduju. Ne dotegnu nikad da naprave nešto što možda bude iskorak, više iznad. A ceo svet i cela karijera je u više iznad. Znači, ja sam mogao da sedim danas u, nemam pojma da li bi izdržao, ali verovatno bi bio pred penzijom u nekoj, tako da nikad nigde nisam putovao, na primjer, da si se uvalio u tako neki grad, jer ipak Švajcarska je lepa, Lozana je lepa, a ostane ti, ne bi ništa od toga mogao da spoznaš da nisi bio radoznao. A to nije ništa izvesno. Ti kad doneseš neku odluku o poslu iz ti ne možeš da imaš, naročito rizičnu, ti ne znaš da li će ona biti, možda proceniš rizik, ali ne znaš kakav će biti outcome. Jeste znali kad ste dolazili sad iz duvanske industrije u Coca-Colu, šta će biti, kako će biti, šta ste imali na... Ne, nisam.
Znači, ja sam imao samo emocionalnu želju. To je isto kako donosiš odluke. Znaš, kad recimo ljudi kalkulišu za posao. To je sad, ja ne znam je li tebe više slušaju preduzetnici ili korporativci, koja je... Pa, preduzetnici više. Da, pa vidi, oni su skloniji da anticipiraju rizik i da ukalkulišu rizik. Korporativci vole da je sve sigurno. I ja sam spreman za promenu samo ako znam da će mi promena doneti boljitak. Ako nisam siguran, onda bih pre zadržao to što imam, jer to nalaže sigurnost. A u stvari samo izlazak iz zone komfora tebe može da pomeri da nešto u nečemu napreduješ. Sad, to je suprotstavljeno. Znaš, ljudi koji rade u firmama, njima je glavni motiv sigurnost. Razlog zašto rade u organizacijama, važna im je sigurnost. Pritom to ništa nije loše. To je skroz okej, ali je važno da razumemo, meni je bitna sigurnost i ja zato biram da radim u korporaciji. Ne volim da ljuljam čamac. A oni koji su skloniji riziku, skloniji radoznaliji, vole sebe da testiraju, imaju neku ideju, nešto, ti pre ili kasnije završe u preduzetništvu. Ili imaju poslove koji su preduzetnički, a mogu da rade u korporacijama. Sad, koliko je opasna ta sigurnost? Ja smije se pije dok se mi snimamo ili ne? Pa smije, ali kad ja pričam. Šalim se, napreću sad neki, malo da kupimo vreme. Šalim se, koliko je opasna ta sigurnost? Znači, ok, ja imam tu platu, ja znam da ću tu imati platu, ne znam, ne bi tu, imat ću trajno tu platu, recimo. I sad, koliko je to važno ako ja hoću nešto da probam? Amo znam da imam tu sigurnost i možda hoću da probam, možda neću. Nemam tu motivaciju da uđem i all in, što se kaže. Koliko je to, koliko je vas sprečavalo, na primjer, ajde da preskučemo malo korpo priču pa do preduzetništva, ali vratit ćemo se, koliko vas je to ono sprečavalo, ok, imam siguran posao, sve super, ekstra karijera, međutim ja hoću da probam nešto novo, nešto što je neizvesno, realno. Pa vidi, znaš kako se kaže, ne možeš da sediš na dva koloseka. I s jedne strane može da bude prirodno da ti sad kažeš ja sam radoznao, pa me interesuje još nešto, pa ćeš da kreneš da čačkaš. Ali da održivo čovek napravi, recimo, paralelnu preduzetničku priču, a sa tim da je u korporaciji, jedinični su slučajevi da to uspe. U najvećem broju se desi da ostaneš bez love, da ti uzmu tu ušteđevinu, znaš kako to ide. Ja sam, recimo, sad napredovao nešto u karijeri, uzmimo nekog našeg tu u banci ili nekog direktora nešto, on je uštedeo neku kintu, rešio i sad on razmišlja da bi investirao. Obično, ili da mu dođeš ti, koji imaš genijalnu ideju, fantastično da ćeš da praviš podcast koji će da pobedi ono, kako se zove? Joe Rogana. Znači, ti ćeš da razvališ Joe Rogana. Međutim, ti sad kažeš, vidi, trebaju mi za početak kamere, a onda vidi, ja bi da imam prostor na gore, gornjem spratu onog bivšeg CK, ono, ove, na Ušću, a vidi, to košta 25 evra, ali vidi, ti si imaš plan i ovo, i sad ima neko ko te filuje lovo. I sad neko taj kaže, vidi, daću ti kintu, ti dođeš posle 3 meseca, kupio si ovo, ali zafalilo ti malo, onda deš kaš, vidi, još mi, ovaj, to bi mi trebalo i tako dalje, i onda tu u najvećem broju tih ideja, ti koji su, da kažem, korporativni investitori, ne prođu dobro. Jer tuđa ruka svrabnećeš, ti moraš u nekom trenutku da dođeš i da kažeš, vidi, hoćeš to da radiš, moraš ti da radiš. Ja sve preduzetničke aktivnosti koje sam imao, gde sam ja bio pasivan, to nije imalo rezultat kao ono gde sam ja rekao, sad ću ja da sedem pa da vozim, pa ko živ, ko mrtav. Znaš, ništa nije večito. Ti isto kažeš, ja vodim, ne znači ti da vodiš ceo život neki pohvali, ali neki projekat koji se razvija, naročito startup, on ne može da bude bez onoga ko će da ga porodi. Barem da se razradi pa da se prepusti. Tako je. Ali to je opet kad kažemo, to zvuči lakše, tako kako ti kažeš, zvuči lagano, malo ga razradim, 5-6 meseci i onda ću da nađem nekoga ko će da radi, vidi to ti, onda ćeš ti, a ja ću da mi doneseš dividendu. Malo je tih slučajeva. Malo je tih slučajeva, jer ima onaj fantastični, njegovu knjigu da staviš ovde, onaj Erich Reinhardt. Koja knjiga? O čemu se radi? Sjetit ću se. On piše o preduzetnik, on je norveški ekonomista. Preduzetnik, sjetit ću se kako se zove, Erich Reinhardt je, on se zove, a knjigu je izdao ovaj Čigoja štampa. A kod nas, to nisam onda čitao.
ali on opisuje otprilike o preduzetništvu, znači on je kao recimo neki naslednik, moglo bi se reći, Šumpetera o ekonomiji i o preduzetnicima. Njegova jedna od fenomenalnih rečenica je rađanje malog biznisa ili rađanje biznisa je kao porađanje deteta. Kao rađanje nekog deteta. I podizanje tog biznisa je isto kao podizanje deteta. Znači, neće ga dobro podići sluškinje, njanje, dojlje i već ne znam nijako. Njega mora podignu roditelji i sva sreća je da je smrtnost dece ipak manja nego smrtnost biznisa. Tako da ideja ući u preduzetništvo tako što ga nećeš ukusiti, nego ćeš ti sad ući u neki biznis koji je već razrađen, pa sad ti to nastavljaš. Može, ali retko. Neko drugi će ti razvije biznis, ti ćeš da investiraš, imat ćeš direktora, pa će taj biznis da uspe, teško. Pravo preduzetništvo je sam zasučeš rukave i udri. Sad, ja mogu ja da zasučem rukave ako imam platu za koju radim? Koliko je meni to sad, kažem, otežavajuća okolnost što imam tu sigurnost sa strane i ne moram da kažem da ne zavisi mi život od toga, već znam da uvijek mogu da se vratim toj plati i onda dajem pola gasa, na primjer, pola gasa u taj projekt, pa ako radi, radi, ako ne, nema veze, a s druge strane, ok, dao sam otkaz, znam da moram da uspem tu, nemam drugu alternativu. Pa sve si rekao. Evo, sam si u stvari kroz tu taj formulaciju odgovorio na pitanje. Pa ako uspe, uspe. Čim kažeš pa ako uspe, to ti ko na faksu. Nisam ništa učio, pa ako položim, položim i onda ne položiš. Najčešće. Znači, nema, mislim, iluzija je da je moguće postići uspeh u bilo kom smislu bez investicije, bez truda, bez rada. To je, možda postoji u hazardu, u igrama na sreću, pa kao, znaš, nada. Nešto. Ali u ovom realnom svetu, u kome mi živimo, pa sve što pogledamo što je uspešno, odmah znaš da li je na foru ili nije na foru. A sve što je na foru, traje kratko. I ne može se ponovi više puta. Tri puta sam uspao na foru. Pa ne znam, evo. Ne znam ni ja. Ja ne znam što bi rekli tvoju generaciju, ti možda bolje znaš od mene. E, moja generacija, moj pregled terena, moje znanje, iskustvo je da ne može. Ne može na foru. Ono što sam ja video do sada u različitim oblicima svih ovih godina i u različitim fazama privrednog konteksta, društva, ekonomije i tako dalje, može, ali fora je jednokratna. Znači, mogo si da budeš to, ovi što su bili kod nas, 90-ih, to krimo si na pištolje, ali vidi, većina ih je izginula. Mogo si da na privatizaciju nešto te kao ono posreći i sad si nešto kupio kao jeftino, pa ćeš da si zavalio skupo, ali onda si te pare pročerdo na nešto drugo. Mogo si da napraviš jedna neku aplikaciju, neku, pa si nekom nešto tapno, ali serija je važna, kontinuitet je važan. Znaš, nenormalno je dug period života kad ti pogledaš, evo, sa 26 godina, znači ja ću da radim sigurno do 70. godine. Pa kakve veze ima da li sam ja bio uspešan 2000-te? Što nema nikakve veze. Kakve veze ima da li sam bio uspešan 2010-te? Znači, ti imaš, igra jako dugo, ta igra traje i ona je karijera uopšte sad, ako bi, što bi rekli, stavili zajednički imenitelj, šta je i karijera za nekog korporativca ili za nekog preduzetnika ili kombinovano. Nekoga ko je bio jedno pa posto drugo ili je da ti moraš da razumeš, da razlačiš tu krivu pametno na neki dugi rok. A onda poslije pri kako? Znaš, kako da ti obezbediš sebi da sa 40 godina ne budeš neki smoreni, udosađeni, neupotrebljivi pojedinac? Što smo imali i slučajeve ovde, i to ne je masovne slučajeve. Generacija moja koja je završavala fakultete na primjer početkom 90-ih, veliki broj se nije snašao ili nije iskoristio svoje kapacitete zato što je bilo glupo vreme. Sankcije, embargo, ne znam šta, pitaj Boga, verovatno bi svi bili bolji da je bilo neko stabilno vreme. Ova vaša generacija je ipak u stabilnom vremenu. Staviš se, na primjer, u kontekst
ti sad misliš, aha, ja se svesno sećam s 26 godina, znači ti si imao 2000-te, 5-6 godina, znači, ali ti si, ono, kad si ti svesno biće poslao oko toga šta ima u kući, šta nema u kući, šta su ćale, keva, braća, sestre, rodbine, kako žive, to je ipak sve neki, na neki način, kontinuitet. Tvoj mozak razmišlja da će tako i biti. Svači mozak tako razmišlja. A onda ti se desi, kao što se desilo bilo nama, 92. dođe jedan put, niti ti možda putuješ po celom svetu, niti važi pasoš, niti imaš onu zemlju, niti imaš one firme, niti imaš one... Šta ćemo sad? Znaš, ljudski mozak je sposoban da predvidi samo kontinuitet. On ne može da predvidi promenu. I tu jeste neki trik, tako da ja kad sam ušao u neki biznis i shvatio sam da mi prihod ide i tako dalje, ja razmišljam, to će tako biti... Nema kriza, nema ničega. To će tako biti ono... u nedogled. A u stvari ti moraš da si sprema na to. I ti si pokazuješ svoju snagu kad je amplituda dole. Ti ljude vidiš, svi oni koji su dugo trajali, koji dugo traju i koji su, da kažemo, nasmejani matorci, koji su uspešni bili, pa bilo da si roditelj, bilo da si preduzetnik, bilo, pa svi oni su prošli koliko hoćeš krize. Znaš, teške situacije su vrednije za čovečije i u mudrost nego što je to bilo mi strava to. Napred 5 godina ide isto, samo raste. Bukvalno. Da, bukvalno. Ja bi se toga plašio. I ja inače savjetujem i mi kad držimo to, pošto puno radimo sa preduzetnicima i to mlađe generacije, glavna stvar je da im objasniš tim koji su malo nabrijani, da kao sad im ide strava, sad će vidi... Samo se spremi, znači ti nećeš moći da prođeš, mora da razumeš da nećeš moći da prođeš život bez toga da si udario par puta glavom o zid. Bar neku krizu, ono, na 10 godina. Ma vidi, to je neminovno. A onda za to je u stvari, tu se onda vidi koliko si materijala. Znači, tu se vidi da li si kadar ili nisi. Pa smo imali ovde da su se ljudi bacali 2008. skakali sa zgrada, vršili samoubistva zato što je... im banki krenule da ih zatvaraju ili ih iznenadila kriza u biznisu. Što su, pa i ne ovde, po Americi. Uzbudljivo je. Naš karijera, poslovanje i privreda, pa uključujući u tom smislu i preduzetnički duh, to je možda nešto što je najdragocenija ljudska delatnost. Znaš, nema nešto lepše od toga kad vidiš da nešto nije bilo, a ti si ga napravio. To je užasno uzbudljivo. I ako bi ja trebao da dam razlog zašto sam ja otišao u preduzetništvo, to je taj poriv. Da napraviš nešto i da raste, da razviješ. Pa mene nije ložilo, mene nije ložila ideja, ja sam sad doprineo 0,5% da poraste ude u tržištu ovde, ili ja sam kao super, napravili smo 5 projekata, 6 akcija. Koga to zanima? Mislim, to je slatko, dobiješ pare neke, na kraju godine dobiješ bonus i to. Ali... svako ko je iole realan u korporativnom životu, on zna, to je neki kolektivni rad, tu postoji kontekst, gde sam, jesam, tržište, vreme, uslovi, da. Okolnosti, ali kao tvoj lični doprinos je tu, ma važi. Šraf. Pa, mislim, možemo, evo, ja sam se nadobio u Coca-Coli onih flašica, kao najbolji direktor, drnde, mrnde, poraslo ovo, poraslo ono, vidi, poraslo ovo, ti imaš, dođeš na tržište na kome nema ništa, onda si ti za 3 godine lansirao jedno, drugo, treće, peto, pa vidi, hvala Bogu da će to da poraste. O sad ga nije bilo, danas ga ima, pustio si u prodaju, pa šta, koji genije moraš da si ti da bi to znao? A imaš čitav sistem koji to radi. Pa zrađen brend, ono najskuplji. Pa mislim, ali ti se sad ložiš, ne to, znači tu je poslednja stvar koju čak sme da dozvoli. Znači, identifikuješ sa brendom koji nisi čak ni ti napravio. Znači, druga je stvar, ja sebe ne identifikujem sa školom koja je, da kažem, moje čedo. Jer to je ipak nešto što mora da ima neki odvojen život, ali kad ti počneš da vičeš, vidi, ja sam, zbog mene je u stvari to poraslo. To gledaš LinkedIn, to smo juče pomenuli. Ti kad gledaš LinkedIn profile, to je enciklopedija uspešnih. Znači, tu nema niko ko nije razvalio. Pa evo, mislim, i moji CV. Ja sam LinkedIn profil u suštini pisao
još iz vremena kad sam bio manje više korporativac ili kad sam to bio završavao s korporacijom. I tu imaju tačno ti opisi, mislim, pola toga sam prepisao iz nekih izveštaja što su o meni kao pisali neki drugi, mrzelo me da sad to kao razrađujemo, jer to imaš u nekim failima pa kao copy-paste, ali vidi, tu je sve strava ludilo. To je sve, ja sam došao, Baja, onda kad sam ja došao, onda je to bilo ludilo, i onda sam, pošto sam to tako fenomenalno radio i svi su mi rekli bravo, onda je, onda sam napredovao. A onda sam došao negde drugde, pa sam tu još više napredovao. Pa vidi. Plus sam nagradio zaposlene, svi me vole. Vidi, ma to je, vidi, to je čudo. To je čudo neviđeno. E, mislim da ta priča polako prolazi, treba prođe. I ona ništa nije korisna. Šta ja da naučim iz toga što, je, što su svi uspešni, što je svima super, osim možda ono da padem u neku depresiju, ono kad ljudi gledaju slike na Instagramu, svi su srećeni, na LinkedInu svi su uspešni. Međutim, ali tamo neko uopšte ceni ono neuspeh, ili neko priča, e, kiksnu sam, ne znam, propao mi biznis zbog toga, toga i toga, šta sam naučio? Pa ima toga sad sve više u tim pametnim firmama da ono kao nemoj da me bullshituješ kad ti dođem na intervju, nemoj da mi pričaš, molim te, kako si genije. Nego mi pričaj kako je bilo neka gužva, neka nedaća, a šta si ti uradio? Izraelci su u tom smislu fenomenalni, znaš, oni su, oni kad rade start-upove, imaju ti venture kapitalisti, meni su bili pred 2-3 godine neki fond gore na Mokroj Gori, onda smo pričali kako biraju ljude. Da. I on kaže, mi ne uopšte ne investiramo u nekog, neki start-up koji prethodno nije pukao. Znači, ako si ti došao kao neko ko aplicira za lovu s nekom idejom, prva tema je da nam ispričaš da li si prethodno probao pa pao. Ako nisi probao i nisi pao, nemaš negativno iskustvo da si propao, uopšte ti ne damo pare. Idi padni. Prvo padni, ulupaj se pa dođi. I što je po meni fenomenalno. Ima smisla, da. Fenomenalno, zato što imaš neku pamet, imaš na koži osjećaj šta je realno, šta nije realno. Što je na neku foru, koliko puta omašiš u nekom, kad si u početku. Ti sad, pa evo, to si pričao, imam gajta, nemam gajta, onda sam probao sad, dobro, to je neki okvir, ali on je reprezentativan okvir gde ti mora, kažeš, vidi, probam pa neće, pa probam pa neće, pa probam pa malo, pa ti tek vidiš iz tih grešaka, u stvari najviše možda naučiš. To je logika. Šta je bio, aj se kad pričamo o tim neuspesima, šta mi je bio... Prva priča, pričali smo o Philip Morrisu. Šta vam je tu bio ono najveći neuspeh? Pa ćemo posle da vidimo o ostalom korporacijskom životu i preduzetničkom, gde su ti neuspesi. Da li možete se setiti? Pa davno je bilo, ali recimo intervjuisan sam bio za neku poziciju koja je bila u Njujorku, neka koja je trebala bude globalna funkcija nekog business developmenta. Pravilo se tamo, ja sam bio u to vreme u Moskvi i... Mene su predložili da uđem u taj tim koji bi trebao da radi neku globalnu inovaciju o prodaji i distribuciji. I to mnogo mi se to dopadalo. Jer je to trebao bude neki apstraktan posao razvojni, ali na svetskom nivou. Odakle bi ti u suštini dobio neki svetski pogled na stvari, tako dalje. I nisam tu prošao. To mi je bilo, na primjer, žao sad. Su rekli zašto? Sad se više ni ne sećam, ali šta god da su mi rekli, ne bih verovao. Znači, šta god da su mi rekli, to nije to, znači, nije to baš da ti oni eksplicitno kažu da ima rang lista, pa sad kažu ovaj dobio ovoliko bodova, onaj dobio onoliko, nego i tu ima naš velika, to su ogromni sistemi, i tu isto ima lobinga, ko za tebe lobira, ko te preporučuje, ko im treba, znaš, gde vide, ako ima više projekata u Latinskoj Americi, treba im Španac, Portugalac, ako gađaju više u Aziji, ali šta me briga, mene čim su me bili predložili, ja sam računao da sam ja kadar potencijalno za to, znaš, i onda je to, to mi baš bilo, nije mi to bilo milo. Žao je ruski špijun. Pa ko zna, da, mislim, bilo je i to, znaš, to, sad ne mogu da se setim, nije nemoguće da je to bilo i u to neko vreme, nije ruski špijun, ali kad je bilo bombardovanje, znaš, 99. u Srbiji, ja sam organizovao neku televizijsku emisiju koja se zvala Zgljad, koju je vodio onaj neki, sad ti ne znaš, čuveni neki glumac ruski koji je umro, Sergej Bodrov. To je recimo kultna emisija bila kao Utisak nedelje.
ruska kultna misija. I ja sam organizovao telemost da se ljudi iz Beograda uključuju, različiti ljudi koji znaju ruski, da opisuju šta se dešava, kako je sa bombardovanjem, šta je u Srbiji i tako dalje. I oko toga se digla strašna frka i moj uslov da se pojavim u toj emisiji je bio, vidi, ne smete da kažete za koga radim. Znači, ja se, to je emisija koja ide direktno i ona se emituje, na primjer, direktno ide u 2 popodne, se snima i emituje se u Vladivostoku i onda se pomera po tim vremenskim zonama, tako da je, na primjer, u Moskvi u 10 uveče, kao u centru. Tu se digla neviđena frka. Ja nisam nikog htio da pitam, znaš, Filip Morris, ja sam smatrao, to je moja lična stvar, ja sam protiv bombardovanja i protiv toga, i znam da kad sam došao sutradan u kancelariju, odnosno ne sutradan, tog dana posle podne, da sam ja odmah napisao pismo i rekao, ima, vidi, ja sam mobilisao čitavu akciju, neke doveo Srbe koji su još u Moskvi, koji su gostovali u emisiji, uključio tu koga god u ono vreme, sećam se od Tasovca, ne znam, Mire Bobić, ne znam ko je sve još govorio rusko i su javljali šta se dešava u Beogradu za vreme bombardovanja. To je bila velika, bombardovanje tek počelo. Sad ovi mene ne smiju da pitaju. Znači, ja sam tamo direktor, radim za američku firmu, ali ja sam našao koridor da ne mogu baš da mi kažu, vidi, ne pominje se firma, ne pominje se brend, to je službenik multinacionalne kompanije, direktor u multinacionalne kompanije. Da bilo pite, a je li imaš ti neke još planove oko toga? Ja rekao, imam. Rekao, šta imaš, ako imam da učinim sve što mogu, da pokažem da Srbi nisu stoka i da mi nismo nikakva bagra, nego da postoji ogroman broj ljudi koji su školovani, pametni, vredni, i da je ovo što vi radite, odnosno ne vi što radite, nego što radi Amerika i što radi NATO, da je to sve protiv. Krenu da me zovu iz srpske ambasade, da se ja sad priključim njihovim nekim aktivnostima, tako ja rekao, vidi, ovo je nekako više moja lična građanska stvar, manje nego što je to država u to vreme, isto bilo to, nije mi ni to bilo nešto naročito prijatno, ali je, to je bilo uzbudljivo. Znam da smo, recimo, da sam uspeo da navatam onu, a u Moskvi u to vreme radio ogroman broj Srba koji su radili za strane kompanije, uključujući te američke. I meni je bila ideja super, ajmo mi da idemo u CNN, tamo je šef tog biroa bila čuvena neka novinarka, Jill Doherty, koja je čak i dobra novinarka bila, bez obzira što je, što bi rekli, na toj CNN-ovoj bila strani. Ja njoj kažem, rekao, ja ću da vam organizujem, dovešću vam 10 Srba koji su svi direktori u najvećim, najboljim američkim kompanijama, koji su završili škole po inostranstvu, koji, da pričate o tome šta se radi, šta vi radite. Divna ideja, fantastično, baš se radujem, jedva čekam i ne znam šta, i onda samo se javi, kaže, znate šta, nećemo to moći, jer vidite, desio se incident, Primakov se vratio s avionom koji je bio, trebao da leti u Ameriku, i vratio se nazad za Moskvu kad je to krenulo bombardovanje. I tako, bilo tu i raznih uzbuđenja. To je dobra priča. I sad iz te priče dolazite u Coca-Colu. Tako je. Vraćen su u Srbiju. Tako je. Koja je bila prva pozicija? To je odmah direktorska? Odmah direktorska. To kad sedneš u direktorsku ne možeš da menjaš. Kad jednom uđeš u, kad si jednom, vidi, ne možeš, to mi žena pitala, znaš, puno puta, kaže, pa ti ne možeš uzmeš neki normalan posao, pa kad sad kao budeš, bio si direktor, pa sad ćeš da budeš, nemam pojma, direktor prodaje, direktor finansija. Lepo je kad si jednom direktor generalni, to je, ne menja se. Onda sam ništa došao za Coca-Colu u Beograd i to je ozbiljno iskustvo bilo. Posle 10 godina života van Srbije, puno poleta, da se tu sad nove stvari dešavaju, da će to da bude velika promena, da će tu sad, da ćemo u stvari mi da budemo Kalifornija za 2-3 godine, to su otprilike bila očekivanja. Da smo postali Kalifornija? Nismo. Mada, možda to i nije loše. Možda je Kalifornija manje Kalifornija nego što je bila, možda smo mi bolji nego u nekim delovima nego što, možda smo im u nekim delovima, smo ih možda i prevazišli. Znaš, Beograd ima, i uopšte Srbija ima, je mnogo dublja nego što ljudi misle. Znaš, to je, kad nisi putovao i kad nisi, recimo, kad si u jednoj zemlji, u jednoj sredini, pocenjujemo, ne vidimo u stvari prednosti koje mi ovde imamo. Znaš, mi mislimo da je negde tamo mnogo bolje. Ma svugde da je mnogo bolje i da je to, znaš, a ti sad gledaj
koliko da ti kreneš da praviš podcast ovakav u Helsinkiju ili koji je razvijen ekonomski u Stokholmu ili u LA-u ili San Francisco, dok se probiješ, brate, kako ti kažem, koliko hoćeš, tako. A ovde sve što dotaknemo i što pogledamo oko sebe možda bude bolje. Znači, to su šanse. To su sve šanse. Znači, hoćeš da imaš hemijsko čišćenje, ima mnogo hemijsko, ima mnogo pekara, Strava, super, jer ima najbolji, jer možda, ima, možda bude bolje nego što je, može. Jer ima, uzmi šta god hoćeš iz nekog moja, to je moja, da kažem, moja mantra, kad pričam sa mlađim ljudima ili sa ljudi čega se uhvatiš, da radiš ovde, ima prostora. E sad, je li jednostavno, je li ti pada, ćeš da imaš logo, ćeš da imaš 500 evra platu, ili već o čemu klinci mogu da maštaju, znaš, kao prvi posao bi da ima, pa bi da ima mečku i ako možeš dva soma plata. Ne može, što bi rekli seljaci. Ja polako, ali... Neće onda ni da radi. Puno. No da mo nema, onda mi se ne isplati. Razumeš? To je to, da. Ali je fenomenalno, ne su u tom smislu stvarno mogućnosti. Mogućnosti jesu, ali kažem, to su i društvene mreže, krivi televizija, ti gledaš ono, svi su uspešni, svi voze koli, kako ti sad radiš za 500 evra? Ajde. Pa čak i za državu da radiš, ima ta priča koja, pošto ogroman broj naših mladih bi volao više da radi za državu, i tamo važi ta mantra, plata nije neka, ali su mogućnosti velike. I za tamo se, znaš, mi svi mislimo da može nešto da pada s kamiona, još uvek. Ali je zanimljivo da ima sve više mladih ljudi koji nešto rade, ili su naslednici biznisa, ili vode, ili prave neke svoje biznise, koji posad počinju pristojno da zarađuju. I sad se odjedan put menja ta paradigma. Ti vidiš nekoga ko vozi dobra kola, ko je, nemam pojma, bloger, influencer, ima neku svoju malu IT firmu. Nije nasledio, nije ukrao, nije... I toga ima... Ja gledam, nama je recimo zadnje dve godine... Da ne preterat ću, ako kažem, eksplozija, pošto ne volim tu vrstu reči, miriše mi na neku revoluciju, ali ozbiljan rad i ozbiljan broj takvih firmi koji nam dolaze u školu, dolaze na programe. I fantastično, lepo iskustvo i oni se odlično spajaju sa korporativcima. Znači, korporativci gledaju radoznalo, a onda s druge strane mogu jedni drugi da ohrabre, a i ovi s druge strane gledaju, aha, gde mogu da izvučem neku sad stabilnost, i ovi, znači, korporativci maštaju nekom ludom, slobodnom životu, a preduzetnici maštaju o sigurnom, stabilnom životu, gde oni neće moći da se pitaju ili neće morati da se pitaju za svaki detalj. Znači, to su one, to je ona dijalektika, razlika šta voli slona, šta voli gazela. Gazela bi da bude slona, slon bi da trči ko gazela. I onda izmišljamo hibride i onda tu dolaze konsultanti koji uče velike firme kako da budu slobodne i agilne i onda ih uče sistem, to ajmo agile, ajmo design thinking, ajmo... Tu ti je negdje design thinking, ajmo ugovor. A preduzetnici bi hteli daj mi korporativna plavila, daj mi opis radnog mesta, daj mi da ja mogu budem, brate, vlasnik firme i da mi neko donese dividendu, se odmorim godinu dana. Da odem na odmor 3 nedelje da me niko ne zove telefonom. Znači, tu ste napravili taj spoj između ljudi iz korporacije i preduzetnika. Pa jeste, tu sigurno ima puno toga što može da se nauči i da se isto prenese. Što je, ali to je opet, ne znam, tu privilegiju imamo mi zato što škola, veliki broj ljudi nam prođe kroz školu, mnogo imamo iskustva sa različitim firmama, različitim ljudima, pa se to na neki način sintetizuje kroz predavanja, kroz rad. Sad kad smo malo pre dotakli se Korpo i Coca-Cola, tu ste imali, imate više zanimljivih priča, ali posebno ona zanimljiva gde ste imali onako jedan, nije teroristički napad, ali neke pretnje ste imali. To je zanimljivo sa trovanjem Coca-Cola. A, ima, to je bilo valjda dve, mislim, prve, druge, ne znam, je bilo. Pa često to imaju, znaš, velike kompanije su često izložene nekim pretnjama koje imaju u stvari, ne, imaju političku sadržaju. To je kao da te neko otme, ko što mu neko na ulici
pa traže otkup ili nemam pojma šta, okradu ti kola, pa ti kažu našli smo ti kola, moraš da ih platiš. Isto stvar, slične stvari se dešavaju i sa velikim kompanijama. Sad ja sam prošao još u Rusiji, mi smo imali te obuke protiv kidnapovanja, šta ako te kidnapuju, ono, zate, to su nam sve držali ovi FBI, CIA, konsultanti neki, to kako se ponaša, šta treba da radi. Šta se radi, mislim, ukratko? Sve pristaješ. Nema nikakva, ne izigravaš heroja, onda sam ja njima izvadio štanglu da se s njima obrati, ništa to. Kooperativno... Može sve. Sve, ti na sve, ti ako si žrtva toga, ti si na sve pristaješ. Ako si s ove druge strane, recimo, kao što je ovo bilo, ti primiš neki poziv i neko ti kaže, vidi, zatrovat ćemo vam robu u radnjama i ako ne platite kaznu, ako ne kaznu neko, ako ne platite, kako se to zove? Pare, nije reket, ali... Pa, to, ako nam ne platite, to, milione. I onda to ide obično jedan telefonski poziv, onda se alarmira, naravno, sve živo i onda kreće mašinerija da radi. I šta su vas uzvali ovdje u Srbiji, se to desilo? Da, su zvali su nek, tamo u centralu, nek, ono najobičniji telefon, ono centrala, i to je krenulo i ide sad mašinerija, sad ide krizni štab, sad ima kako ono ekipa se skuplja i tako dalje. Sad ovo eventualno mogu da pričam iz razloga da obeshrabrim bilo koga kome bi tako nešto padalo na pamet da radi, jer to baš nije, ne može to da pobedi. Ta ideja, tako, sad ću da gledao sam neke krimi filmove, pa ću se osvetiti Siemensu, Mercedesu ili ne znam ja kome, što bi rekli Rusi, ne bivajet. I ništa, sad oni su krenuli to sa telefonskim pozivima i sad traže, rezum, 2 miliona nečega maraka, nemam pojma šta i tako dalje. I ništa, krenu razgovori sa njima, razmena mailova, ali se tu sad odmah uključuju profileri koji su za razgovor, za tekstove, ko u filmu, znači koji su psihološki profili, pa onda ide oni koji pišu te tekstove, pa onda doleću ovde konsultanti koji su konsultanti globalni, koji se bave samo takvim stvarima u svetu, koji su zaduženi za kad ima to kidnapovanje, ucena i to, to su razbojništva i ucene. Onda se uključuje naša policija, a sve to ne sme da se zna zbog, naravno, 100 različitih razloga i ne treba da se zna i tako dalje. I sad ide pregovori, idu razgovori koji su natezanje ovamo namo, da sad skratim priču, mi se vadimo, nemamo keša, to je, nismo mi to sve na računu, ali napabirčili smo to 20-30 hiljada nekih para, možda vam predamo torbu, sad u ono vreme naša policija nema te torbe s GPS-ovima, nema trekinga, nema ovog, nisu opremljeni, a onda mi to sve doturamo iz inostranstva da to stigne za tih nekoliko dana, da ove možda uvatiš kad. I dođe razmena lova, treba da se preda kod palate Albanije, kod taksi stanice. Tu su uključeni svi to, ono, oni, svi taksisti tamo, pola onih taksista su murija sa onim... Da. Oni tirli kao babe, prosjaci, ovi prodaju novine, znaš, ovi kao leži pije na ulici. Kao u filmu, a? Kao u filmu, a svi kao leže sa onim mikrofonima, nemam pojma, ja sam negde tamo kod, ono, kod ruskog cara tamo na triju i sledim i primam poruke, gledam šta se dešava. A vi treba da predate ili neko? Ne, pravim, nema već to. Ja sam u menadžmentu, nisto niko za mene tu, ni ne zna, ja sam tamo. I sad ja sedim, dobijam poruku, samo uhvatili smo ga. Pao je. I sad vode ga oni u umoriju, posle 2 sata stiže poruku i sad nije on. Ozbiljno. Sad ja sam mišljam kako izgleda scena, nije on, to je vratno sad je plav iskrivljen, ako nije on, ovi ga, šta je, on je navuko nekog, kao idi, molim te, preuzmi neku torbu za mene, nekog koga ovaj nije ni znao, nešto preko oglasa, ako već dolaziš i ne znam ja šta. I u svakom slučaju, da skratim dugu priču, provale oni da su ti telefonski pozivi dolazili negde iz Kragujevca. I ide sad ovi, kaže, ne znamo šta da radimo. A ovi su bili tražili stranci, daj nam helikoptere, daj nam avione, daj nam, nemam pojma, 50 policijskih kola, znaš ti što su došli, oni su ono iz tih filmskih,
A ovaj naš neki baja koji je strašan bio, neki inspektor, ono iskusan i to, koji kaže, vidi, imam dole onaj, nemam šta beše, Fiat 1300 ili šta je bilo u ono vreme, neki imamo ovaj auto, kakav crni helikopter, kakve crne priče imamo, ajde, pusti to, nema to kod nas. Nego dajte vi tu torbu da možemo da ih uvatimo na onaj GPS i ne brinite se. I u svakom slučaju, ovi sad naši dožive debakl, to je naša policija se osjeća da su ih ovi izvarali da ovo, i oni kažu, vidi, idemo mi u Kragujevac, pa ćemo da gledamo šta je, nađu, i oni krenu da obilaze internet kafić, jer to je neko iz interneta onih, kako se zvalo to? Kafea. Kafea. Ne mogu da nađu nikog, kad u nekog legitimišu nekog. Ko izlazi, taj neki što ga legitimišu, ispadne mu sim kartica iz novčanika kad je vadio ličnu kartu. I ovi na bodu, sim karticu, koja, to je taj. To je taj. I završila se filmska potera. Ne znam šta je sa čovjekom posle bilo, znam samo da kažu nikad osuđivan, fakultetski obrazovan, voleo krimi filmove. Kakav profil CSI. Da, a ovi su recimo isto drndali u tempu, ovaj je strašno iskusan, taj je to, ne, to je profesionalac, to je nešto, znaš, isto su bili ti opisi kad ga oni sad profilu, kažu, taj je neki, možda je međunarodna kriminalna grupa, možda su, ovaj neki naš genijalac koji ono, gledao 90-ih filmove, gledao kako zaradi kintu pameta, nešto i to. Ajde, promo na foru. Da. A, je li bilo još nekih takvih situacija zanimljivih dok ste radili u Kokoli? Ma nije samo u Kokoli, bilo raznih. Bilo je i u politici posle, a bilo je... E, sad stižemo i do politike. Bilo je, Boga mi, i u Filip Morrisu isto, što je... U Filip Morrisu smo imali isto, imali smo ucenu klasičnu, da se plaća reket. A u Rusiji? Da. Su nam tražili da se plaća reket i to ti dođe kao rvački bokserski klub, kao njima mora da se plaća. Kakva je u tom trenutku bila situacija? Znam da sam slušao par ona ljudi koji su tada radili, da kažu da je to najnormalnija stvar u to vreme bila da se plaćaju reket, ono, razbiju ti radnju, razbiju ti ono i ti moraš to, ono, da uračunaš u trošak biznisa. Da, pa svako je imao svog nekog, to su oni zvali kriša, kao krov. I svako je imao nekog svog zaštitnika. Ali to ništa nisu bile legalne strukture, to su sve bile, znaš šta, to je sistem koji se raspao, pa koji je funkcionisao fragmentarno. A onda se on sad u dobroj meri sabrao i to je Putin lepo ukrutio se, ruska država je vratila te svoje državne prerogative, ali u ono vreme je bilo to. Baš to katastrofa. To došli neki, da kažu, sad nama mora plaćati. I odmah ovi alarmi bili, to je kancelarija bila naša u Kaliningradu. Ništa. Ovi, pošto smo imali svoju službu bezbednosti, i onda je bilo, vidi, ovi kažu opet nama, dajte, nek nam daju nešto napismeno. Tražite neki ugovor da vam daju, pa kao vi kažete, ne možemo da vam dajemo u kešu, ali možemo da vam dajemo, da vam plaćamo. I oni kažu, važi, super, oni nam donesu recimo neki bokserski klub ili neki judo klub, pa da im kao dajemo mesečno sponzorstvo. I ništa, kako smo oni nama dali taj ugovor, a mi taj ugovor prosledili u Moskvu, tako su neki seli iz Moskve u avion, došli tamo i posle toga nas više niko ne zvao. Nije bilo više problema? Niko se nije pojavio. Jel su neki drugi možda dolazili kasnije? Ma nisu, ne, ali tu ti znaš, ima stalno, ima neko... Ko je iznad? Pa uvijek ima neki tata nad tatom. To je sad samo u tim velikim kompanijama, to je, vidi, to su stvarno sistemi koji su... Razređima da tu nema. Pa mislim, kao ne, znaš, nemoš ti, sad ćeš ti da misliš da ćeš tu da se... Da reketiraš, da. Da reketiraš, nemam pojma, nekog ko je... Nema, mislim, to nije realno i nije, ne treba. I sad iz Coca-Cola gdje prelazite u politiku? Ni malog ne treba da reketiraš, kao ni velikog. I politika ovine nakon Coca-Cola, otkud to, kako se to desilo, ponovo direktorska pozicija, ništa manje? Pa vidi, politika je naša najvažnija bila medijska kuća. Nije više, ali je dugo bila i možda će ponovo biti, ne znam, ali ja nisam radio u srpskoj firmi, nisam vodio srpsku domaću kompaniju, nisam znao kakvo je poslovanje u Srbiji, to je sve iskustvo koje meni nedostajalo i koje sam kroz politiku stekao, a tu sad, kad sediš na tom mestu, mislim da je to izloženije mesto, recimo,
bilo u ono vreme, nego da li si bolje vidiš stvari nego da li si neki ministar ili predsjednik vlade, jer tu si otvoren, tu si bez zaštite, bez ovih kabinete, a opet sve dobiješ, celo društvo, razumeš. Znaš, ne, recimo, mi otpuštamo, ide višak zaposlenih. To ti je biznis priča. I sad ti praviš program gde moraš da otpustiš neke ljude, imaš, ne ide posao dobro, imaš višak zaposlenih i to sad mora da se rešava. I sad to je u nekom procesu rešavanja i sad kreću da zvone telefoni. Kako ste ti objavio da se to dešava, ti ne znaš ujutru kad dođeš u kancelariju koja će te zvati. Tu nema nikog ko je došao na konkurs. Kao što je u većini tih naših velikih državnih firmi. Tu je svako nekog doveo. I kako se smenjaju te generacije političkih tih promjena i ovih, tako su onda, ovi su, nemam pojma, od Krcuna, ovi su od Leke Rankovića, ovi su od Slobe, a ovi su uhlebili se i ne mrdaju. A ovi su, nemam pojma. I onda ti kad to dođe da se ti kaš ovaj da ode, najslađe mi je bilo što me zvao neki direktor, ovaj tadašnji čuveni neke velike naše bolnice, nikad me u životu nizvao, ne znam čoveka. Si to ti? Ja sad kao, dobro jutro, kao, Vili, ima tamo jedan, imaš ti nekog tog kao u prodaji? Ja kažem, imam. Čujem da njemu treba dobije otkaz. Pa ja kažem, pa ne treba dobije otkaz, nego dobije, višak je, nije, ono, nikoga nije izabrao, nova sistematizacija. Nemoj, molim te njega da mi zadržiš. Ja rekao, pa dobro, kako, šta sad, pa kaže, vidi, nemoj ništa da mu daš da radi. On ima samo još 10 godina do penzije. Znači, stavi ga još 10 godina, mu nek prima platu, nemoj ništa da radi. Pa rekao, ko će to da plati? Kako vi zamišljate, pa nije ovo, ne padaju pare gore od ovog, kako se kaže, politbiroa, nego ti prodaješ neku novinu, prodaješ nešto, od toga treba da živiš, i ako ne to ne radiš, bankrotirat ćeš, to je nekako mnogo jednostavno. Ma može, pusti njegov drug, nemoj njega. To bilo, takvih je primjera bilo milijardu. Čekaj, prvo, otkud vi u toj priči, politika nakon kole, domaća firma, udarno mesto? Vac je kupio politiku, nemački Vac je kupio politiku u 2002. I otprilike 2005. su shvatili, i to je joint venture srpsko bilo, srpsko-nemačko privredno društvo. I oni su kapirali, puno su para dali Nemci. Puno su para investirali, mislim, 18 miliona evra, na primjer, nešto su dali pozajmica. Isto kako se to kod nas isto dešavalo, nadam se da je sad mnogo drugačije, nisu ti ugovori bili baš sasvim precizni i nisu bili transparentni, niti javno objavljeni i tako dalje. Ali obično kad ti neko daje pozajmice, to se daje takozvani convertible loan. A šta znači da mogu se konvertuju, da može se konvertuje potraživanje u akcije. Ako mi ne vratiš dug na vreme, ja postajem vlasnik. To je kao neki kolateral, kao kad odeš pa sad uzme ti banka stan zato što ne plaćaš kredit. Tako je i ovde bilo, taj rizik je postojao i oni su tražili nekog ko bi recimo bio dovoljnog profila da može s Nemcima da izađe na kraj, da to dogovori, raščisti, to je bio jedan zadatak. Drugi je bio da se modernizuje politika, da se dovede na taj nivo, da može da pokriva troškove, jer je stalno bilo u gubicima i tako dalje. I to bi recimo bila dva neka osnovna poslovna razloga. I onda je Kusta postao predsjednik upravnog odbora. I u nekim tim razgovorima je došlo, a što ne bi ti bio direktor? Ti nama trebaš da bi s Nemcima mogao da izađeš na kraj. Jer kao radio si sa strancima, znaš strance i ne znam ništa. I to je. Otprilike je bilo, to je kao posao koji se ne odbija. I realno, takvi poslovi bi trebali da budu poslovi koji se ne odbiju. Neko ko ima dobro iskustvo mora da provede neke godine u nečemu što ima veze s javnošću, da ne kažem, sa društvom. I to bi mogli da rade naši povratnici. Ja bih, recimo, ohrabrio tu ideju, znaš, da ljudi koji se vraćaju, stekli su neko iskustvo po inostranstvu ili su
vlasnici ili direktori imaju ovdašnje iskustvo, da imaju neki period koji će da provedu u nečemu što će biti javna stvar. Ne mora to da bude javno, javna stvar. Koliko je to bilo teško, ono, pritisci veliki, politika, država? Ma to je bilo najteži posao koji sam imao u karijeri. Znači, to je bilo teže od svih preduzetničkih poduhvata i teže od svih Rusija, Kazahstana, inostranstava. To je bilo fizički, psihički, baš zamorno i naporno. Ja sam se tu najviše i dao. Upravo zbog toga što je to ima neki javni značaj, zbog toga što, ne znam, i moj otac je radio u politici. Politika je prosto, ne znam, deo naše kulture i nije... A, znaš, puno smo stvari tu uradili i tu bi čovjek mogao kaže ima stvari zbog kojih sam baš zadovoljan, ali recimo kad bi rekao koji je najveći neuspeh, žao mi je što nije to nastavilo u onom pravcu u kome smo mi to pokrenuli. Jer bi je politika danas mogla bude najveća i najbolja medijska kuća na Balkanu. Ne bez truda, ne bez rada, ne bez napora, ali taj momentum je postojao i bila je spremnost, da kažem, svih vlasnika da se to, ali ona nije napravljena svojinska transformacija, nije se to privatizovalo, to je tako ostalo nekako da se ne zna koja vlasnika, šta je čija, a ti treba da uhvatiš korak, znaš, ovo bi mogao bude format za politiku, da razgovaraš o nekim zdravim, normalnim pitanjima, da imaš ti, gde ti danas kad hoćeš, osim ako nećeš iš na YouTube i na neke podcaste, gde ti možda imaš da vodiš neke razgovore koji su normalni, pristojni, koji su okej. Okay. Znaš, to sve mora da bude polarizovano i to sve mora bude politizovano. A nije naš ceo život, ne mora da bude takav. I ne treba da bude. I neće ni biti u budućnosti, to će kako će se to smirivati. Ali ta neka srednja, korektna, misleća linija, znači, nama treba pameti. Ako bi mi rekli šta je našem društvu potrebno, to je pamet. A ta pamet se rađa tako što ćeš ljude motivisati da budu pametni. Što nije tako što ćeš narediš, sad ćete svi da čitate knjige ili idete u školu i da ne znam ja šta. Nego osnovna stvar, osnovni problem koji mi u društvu imamo je što mi imamo manjak obrazovanih ljudi i što biti pametan, vredan i radoznao nije moderno. I sad ja sam, da kažem, nauk moj iz politike, ok, super, dao sam tu ozbiljan, pošten doprinos kakav treba, a onda sam izabrao svoju platformu koja je škola. Bavim se obrazovanjem i prosvetom u onom smislu u kome koja je moja teritorija, moj teren. I tu dajem svoj doprinos. A ako pogledaš, znaš, mi u Srbiji imamo možda 10% visoko obrazovanih. Raznoraznih, svih mogućih fela, od ovih što su završili privatne fakultete ili kupili diplome, do ovih što su u penziji i što su u inostranstvu. To je mali broj. A sad ako obrazovanje, formalno obrazovanje, ajde, to je jedno, sasloni to sa strane. Pa nije ni važno formalno obrazovanje. Ajde, važno nam je da radimo pametne stvari. Da se stvaramo, da se trudimo, da nešto ima, da se neka nova vrednost stvara. Svaki taj preduzetnik koji je u preduzetništvu se trudi 4-5 godina, to je bukvalno ekvivalent fakultetskoj diplomi. Možda bude da nema školu uopšte, a da je uspe u nečemu, ti imaš, kako kažu na zapadu, znaš, ti upisuješ MBA i studije i kažu ti ili imaš prethodnu fakultetsku diplomu ili imaš toliko godina iskustva. Uslov za upis. Znači, ne znam, recimo, i ta akreditaciona tela međunarodna, mi smo sad u procesu neke akreditacije sa ovom engleskom jednom asocijacijom i oni kažu koji uslovi su za MBA i oni nam propisuju, kaže, ili imate fakultetsku diplomu ili, mislim, na primjer, za executive MBA 5 godina radnog staža, od toga 2 u menadžmentu. Njima je to dovoljan uslov da oni razumeju da si ti stekao iskustvo koje je primenljivo. Kad bi se to sve kod nas lepo uparilo,
a možda će se upariti i mi bi mogli budemo neuporedivo uspešniji. Rekli ste, treba ljude motivisati za znanje. Kako to? Pa tako što će, recimo, ne znam, neko tebe da gleda i da kaže, vidi ovo klinca, ima 26 godina, taj neko ko te gleda ima 19, i koji će kaže, pa što ja ne bi ovo radio na, recimo, na temu mountain bikinga po Beogradu, ili rute za šetanje, vožnje bicikla, ili nemam pojma već šta ljude zanima, neke hobi, ili šta tu generaciju možda interesuje. Da nije politika. I da nije politika i da nije ovo besmisleno, ovo dekadencija, koja droga jača i gde smo se napili i na kom splavu smo se unesrećili. Znaš, uopšte treba da počne da pobeđuje taj diskurs ljudi koji mogu da žive, koji se bave normalnim, zdravim, okej stvarima i da oni postanu moda. Da oni postanu uzore. Time si ti u stvari krenuo da razvijaš taj. Znaš, nije fora da si glup. Nije fora da ništa ne znaš. Nije fora da te ništa ne zanima. Nije fora da si buzdovan neki koji će da sedi blejice od dan. Nagojen i da gleda kako će koga da s oproštenjem zajebe. To je, nije fora. To nema ni on, ni takav neko neće moći da ima budućnost. Samo što ljudi to ne znaju. Sad kad bi se to tako razmotalo, onda ima, znaš, ima, jesi čitao Ayn Rand, Pobunjen atlas? Nisam. To da čitaš, da nađeš, to je roman veliki, dobar, strašan. Svako društvo ima stvaraoci i kreatore. I one koji žele da nešto naprave, da ostave neki trag i tako dalje. Ali ono isto ima i one koji to nisu, pa bi da kopiraju. I sad u poslovnoj strategiji, u marketingu ili u ovim predmetima koji se uče na fakultetima ili kod nas u školi, to su followeri, takozvani mi tu followeri, ovi koji idu i vidi, nabao sam, što bi rekli, da ima neko tržište, vidio sam tebe kako radiš i eto mene sutra krećem ja. Nisam kreativan, ali tebe ću da kopiram, pa ću da ti odmalim. Pošteno, to je... Svet funkcioniše na tome, na kreatorima i na onim koji prate. Onda imaš one koji smetaju, koji prosto radi iz ljubomora ili sujete ometače. I onda imaš četvrtu grupu, to su regulatori. A to su oni koji ceo taj život i ambijent regulišu. Koji će da kažu pomažemo ovima ili pomažemo onima. I taj roman, u stvari, na jedan divan način, to je, mislim, recimo, posle Biblije jedna od najčitanijih romana u Americi. Da, iskakla mi reklama, ono, klasika američke književnosti, najčitanija. Znači, to možemo staviti kao preporuku za čitanje. Obavezno, da. Strašan roman. Ali on, onako, on daje, i on je pritom pisan, ne znam kad, pre Drugog svjetskog rata, a pritom je ono everlasting, ono, to kao baš klasika. Stavljam ga na listu. I sad kad smo već tu kod politike, pre nego što pređemo na taj preduzetnički život i bijeg iz korporacija, šta mi je tu bio najveći izazov? Kažem, ja već vidim da je to bilo ono i pritisci i sve to, koliko ste imali tu autonomiju, a on dolazite iz nekog razređenog sistema, iz Coca-Cola, Philip Morrisa, i onda dolazite ono prvi čovjek politike. Mislim da sam tu imao najveću autonomiju. Zato što to nije vertikalno integrisan sistem. Znaš, ti imaš ovo u globalnim kompanijama, imaš region, imaš diviziju, imaš, ne znam, kontinent, imaš globalne brendove, odlučuju i tvoj manevarski prostor je isečen po vertikali. U lokalnim kompanijama ti imaš veću odgovornost, ali i veću kreativnost delovanja. Ti odgovaraš samo svojoj, da kažem, kako skupštini osnivača, onima koji su ti vlasnici. I ako njih uveriš da je nešto dobro, ti dobijaš slobodu. Tako smo i mi dobili bili slobodu da, ne znam, redizajniramo sve proizvode, da kompjuterizujemo redakciju, da uvedemo sve softvere, da na što su, mislim, sad to zvuči kao, vidi, banalne stvari, ali ti bilo šta od toga da provedeš, da recimo zaštitiš sve grafičke standarde koji su postojali, da imaš svoje fontove, da
da napraviš redizajn svih tih novina, da, mislim, svašta nešto, da napraviš to online izdanje koje će biti digitalno, da možeš da, da pratiš, da promovišeš neke mlade ljude koji su do tad bili, držali se, da ih zaposliš, da dobiju posao, da dođu da rade, da ih obučiš, da ih intervjuješ, svašta nešto, da tu zgradu središ, renoviraš, da, da stvoriš jedno pristojno, lepo mesto za rad. Da objasniš ljudima, ako radiš ovo, pa ti je ovolika plata, radiš ovo, bit će ti ovolika plata, da to nije neka stvar koja je subjektivna, došao neki direktor koji voli sad Crnogorce, pa će da rade svi Crnogorci, ili ako je on Makedonac, svi će biti Makedonci, nego da uvedeš jedan meritokratski, neki zdrav, normalan princip. Veliki zadatak, nije lako to. Koliko je bilo teško odupreti se tim pritiscima? Jeste tu prvi čovjek da vama neko sad dođe da, da vrši pritisak? Ej, ajde promeni kurs, ajde ovde, verujem da je bilo takvih pritisaka. No, bilo je koliko hoće, ali imao sam strašna leđa. Znači, Kusta je, koji je bio tu, da kažemo, najeksponiraniji, najjači, ili on je bio ozbiljna zaštita. Ja mislim da da nije njega bilo, da bi mene pokidali, da ne bi godinu dana izdržao. Nego je bilo, kada oni to krenu, onda ja zovem njega, onda on ili se pojavi ili dođe, ili on je ozbiljna u tom smislu bio. Njemu je isto jako stalo bilo da, da mi taj posao uradimo kako treba. I na kraju ti dobiješ najveće poštovanje od tih takozvanih svojih neprijatelja. Znači, nama je VAC, mi smo došli kao neko koje treba spreči VAC da, da u stvari preotme politiku, a završili smo tako da su se oni zahvaljivali da, da je ono bilo za sa nama veliko zadovoljstvo da se radi, da smo napravili bolju firmu. Tako da to nije loše. Ali istina ono, doduše to važi za, za urednike, kaže, njih ne može da dobiješ pre 12 jer su u sudnici ono svakog dana. Ma ima to, ne, bilo je to i bilo je recimo da se cirkalo dosta. Pa novinar je logično. Da je to, vidi, manje je to, ali bilo je recimo ti ideš po to, po kancelariji tih direktora ili ne znam ja šta i kao odmah krenu, od 11 krene da se otvori flaša viskija, da nam to pomogne da... Kreativa. Da to kao mi budemo... Nema toga, ja mislim, sad skoro uopšte, ali inače po našim firmama alkoholizam harao u tim nesređenim firmama. Kao što toga dosta ima, na primjer, u bolnicama. Državim još uvek. Vole da piju. Pa kako kad im donesu viski? Ne mora uvijek da se popije. Ne, sve u redu, meni samo zanimljivo, uvijek mi je bila ta korelacija zanimljiva, kao ma to mi ne smeta ništa, znaš, ili ko ono, piloti kad nakrkaju onaj kiseonik, da se posle otrezne. I to je sad već vidimo ono logičan sled, kad sam rekao da ste pobjegli iz korporacija u preduzetništvo i sad već ima smisla iz politike u preduzetništvo, je li tako? Ili bilo možda i tu nekih preklapanja? Ne, bilo između različitih projekata preduzetničkih. Znači, radili ste paralelno i paralelno korpo... i između. Ja sam počeo pre politike, znači preduzetničke Coca-Cola, sam ja već osnovao prvu kompaniju, pa drugu, pa treću. I onda je politika bila između. Kako ste mogli to da hendlujete? Pa nikako. Mislim, realno, na svu sreću, jedan mi je posao, projekat izašao iz startupa, pa je on već imao strukturu svoju da je mogao da radi i našli smo stranog partnera. Šta je to, House Meister? Tako. A ovo drugo, tuđa ruka svrab ne češe. Tako da, ja sam iz politike izašao sa tim, što bi rekli, ostavio sam tamo, kad sam odlazio lovu, da imaju dovoljno resursa i tako dalje, te su se pare se potrošile za 3 godine, a ništa se nije napravilo. Ja sam možda jedan od retkih koji je došao u dodir sa nekom tako javnom službom koji je izašao siromašnije nego što je ušao. Ali, šta sad? Znači, 3 godine mi je trebalo da ode to. Živjelo se, lepo se živjelo, dosta udobno, rekao bih. Javne nabavke. To. Ne, ovo, nešto, to je, ima, razumeš,
ostavio gazda keša, razumijem, tako da je moglo. Reprezentacija, da se, idemo, troškovi. Idemo, business development, ovamo, namo, treba. Ali vidi, to je iskustvo. Znači, hoćeš da se baviš preduzetništvom, sedi u sedlo. Ali opet, kad bi sad čovjek rekao, znaš, koliko god bi to možda bila, recimo, greška, pitanje je da li bi onda nastala škola, kao što je bila, znaš, mnogo mojih prijatelja s nje mene pitalo šta će ti politika, jesi normalan, to ti nije trebalo. Nisam siguran da bi ja bio na ovaj način zaokružen kao profesionalac bez tog iskustva. Odnosno, gotovo sam siguran da ne bih. Jer mi mora da razumemo kontekst u kome mi radimo. Znači, kako ja mogu da imam kredibilitet da držim predavanja i da radim sa srpskim direktorima ili sa našim ljudima koji ovde rade u najrazličitijim firmama, a da nemaš iskustvo našeg konteksta, našeg miljeja. To su ozbiljne nijanse koje ti moraš da razumeš. Da bi bio relevantan. To mi je meni ozbiljno pomoglo. To je ta škola. Da, ozbiljno pomoglo. Pa vidi, pa ti sad imaš, mislim, ja sam stekao poprilično dobar socijalni kapital kroz sve to i ogroman broj ljudi koji su poštovali ili poštuju to što radim i što sam radio, koji znaju i, a to je da se vidiš, to je opet da se pokažeš u različitim kontekstima. Sad, mislim, svako, su različite sfere baš. A mislim, svako možda radi u multinacionalnim kompanijama. Sad, ne, uvredim moje kolege i prijatelje, ali to je nekako sistem koji je... Razrađen. Pa razrađen, vidi. I američke kompanije su američka kultura, nemačke kompanije su nemačka kultura, ruske su ruske. Znači, da li ćeš ti da radiš u Gazprom njeftu ili, nemam pojma, u Lukoilu, nisam siguran da je to neka spektakularna razlika. I ovdje, da li ćeš da radiš za Coca-Cola ili za Philip Morris ili za... Slična je kultura, slični je mehanizam, slični su izveštaji, slično je poslovno planiranje. Ti kad uđeš u ovakav sistem... A sad ajde uđi ti, ajde ti uđi u ovo. Znaš, ajde ti uđi u to da praviš svoj sopstveni biznis od nule. To je izazov, to je, što bi rekli, tu se vidi šta ti znaš. Tu se, znaš, to je, na tome ti se smeje brk. Pa čak i kako pukneš na nečemu, ti kažeš, aha, dobro, sad sam razumeo, ovde smo se zeznuli, dobro, ništa, idemo dalje. Ne znam, da li je neka ono HR ili bilo koja knjiga mogla da te pripremi na ono iskustvo iz politike, gdje imaš ono kadrove, što kaže Leka, ovi kadrovi, ovi pozivi, ne. To ne može da se nauči s njih. Ne, to nema, to ne može, to jedino moraš iskustveno da osjetiš. Pa bilo je vreme kad smo i pričali, vidi, ja pričam te kad sam počeo tamo, ja kažem, Gusti, najbolje bi bilo mi kad bi postavili kamere u toj sali gde su sastanci. To bi bio najbolji reality show na svetu. Znači, šta tu čovek čuje? Koje su to priče? Koliko je to razbacano, znaš, rikošetno? Nisu ni oni krivi. To je prosto zapušteno bilo mnogo dugo godina i tu je neka onako, niko to nije kalibrirao, niko to nije sređivo, ali to su priče ludilo. Ludilo. Nisu biznis priče. To su sve biznis priče, ali to su priče iz kojih ti razumeš. Neko ti kaže, vidi, gledate, neko ti sad pričaš nekim sindikatom, recimo, ajde da prosto dočaramo tu atmosferu. I sad ti pričaš sa sindikatima ili s nekim, onda ti neko dobacuje iz nekog tamo trećeg ugla, ne vidiš koje. Alo, dorčolac, polomit ćemo ti noge. Sad ti si uglađen, fin. Sve ti se čini da je to ljubi. Ili ima neka, recimo, to je bila divna scena, mi radimo redizajn novina i sad mi dovedemo čuvenog tog Mirka Ilića, smo doveli iz Amerike, koji je naš grafički dizajner, radi novine, znači ima čovjek, ceo život se time bavi. Što bi rekli, doveo si, ono, puca trojke, ceo NBA. Život. Svom, pa on utuče u tome i radio za sve moguće časopise svetski, tako da. I sad ide razgovor i sede taj neki, sad ne pominjem, ad hominem, urednik novine i sedi neko ko je taj tehnički urednik. Tehnički urednik je zadužen za te prelome, dizajne i tako dalje. A ta novina je jako poznata i poznata po tome da ima katastrofalnu estetiku.
Znači 800 naslova, 400 boja. Znači ono da te ubije, već sama estetika toga te ne vaspitava. A ti ne razumeš da ti ako hoćeš da vaspitavaš jedno društvo, ti trebaš i time čak da ih vaspitaš, što je uloga, ne, je prosvetiteljska uloga. I sad mi krećemo da pričamo o tome, ja ih predstavljam sad, upoznajem i hoću da ovaj čovjek počne da radi za njih, da se ta novina redizajnira i tako dalje. I ovaj ga sad pita, taj tehnički urednik pita, a što si ti tako, dakle ti misliš da ti sad sve to znaš da nam objašnjavaš? A sad se ovaj iznervira i kaže, čujte, a on je neki, ima taj purgerski neki, iako je Srbin, ovaj, taj akcenat, on, čujte, ali ja sam radio za New York Times, ja sam radio za Newsweek, ja sam radio za USA Today, tako. A ovaj sedi ovako, taj preko puta stola, onako malo, ovako bucko, ima neku čačkalicu ili šibicu ovdje, kaže, i gde još? Rešio ga. Vidi, ja da padnem sa stolice. Sad ja ne smem da se smejem, zato što ovaj je, ovaj će da mi ode, ovaj mi treba konsultant da radi, ovaj će kaže, vidi, da li si normalan, razumeš, ono, kao neću da imam veze sa... E sad ja onda krenem polako da peglam, da se on ipak spoji, na kraju oni urade lep posao neki uspito, ali to je, kako ti kažem, to je ona mešavina, kao što mi gledamo, ono, to je naša ta šira kultura, da ti ako ideš u nekom javnom prostoru i teo bi nešto kažeš pametno, onda će da ti dođe neko ko, nemam pojma, Velja Ilić i kaže, ali mi znamo kad se ti juče napio, bez obzira što se nikad nisi napio, nema veze, ali to je moša. Uvek prolazi. Ma uvek, ali ti si, je se sećaš onda, dok si ti odgovorio, brate, koga to zanima, razumiješ? To je, a nama... posle hardvera i posle ovog svega što se radi sa tim putevima, železnicama i ovim i onim, na pitanje na temu dnevnog reda će doći veliko pitanje, softversko pitanje, a to je kako ćeš ti da mobilišeš ljude da stvaraju na individualnom nivou, ne na nivou sad ću da ti dam platu ili ću da te zapretim ili nešto, nego to preduzetnici, ideje, to ta grupa u stvari počne ozbiljnije da doprinosi. A to će biti s mlađom generacijom. To je sa mlađim od mene, a tvojim godištem i starijima. Da, to je problem, jer te stvari, ono što ste rekli, ne prolaze, ono, ni pretnje, ni to gde ti imaš nekog visoko obrazovanog senior programera, ti to bukvalno moraš da titraš da bi ti to mesto zadržao, jer on zna da može bolje uslove da nađe u nekoj drugoj kompaniji i to su ono baš krajnosti. Da, ma ne, ali te fore ne prolaze, kod mlađe generacije stvarno ne prolaze. Ti sad kad gledaš uopšte taj ceo tu generaciju tog mlađeg sveta koji nešto stvara i radi, to su klinci koji su na nivou svojih vršnjaka na zapadu. Tu nema gepa. Taj gep je nebitan postao. U mojoj generaciji postoji gep između nekog Srbina od 56 godina i Engleza s 56 godina sličnog obrazovanja. Ili Nemca ili ne znam. U vašoj generaciji to je mnogo manje. Ako govorimo o ljudima koji su visoko obrazovani, koji su, što se rekli, normalno razvijali. Ali je, nedostaje da bi to postala moda i da bi to postao trend, to mora da se promoviše. Mora, kažemo, to je fora. To je dobro. Nije fora da ti ideš i da ideš ono sa 23 godine i da šetaš Rolexa zato što ti ga kupio ćale. Ali ako si ga zaradio sam, a da nije da si dilovo drogu, to je skroz okej. Okay. I kad takve priče stavimo ono u etar, da ljudi vide ono gde postoji klinci koji su napravili nešto samostalno, znači ne izdržavaju ih roditelji, da auto mu nije kupio otac, majka, već sam zaradio, da je to moguće u stvari, jer mi do skoro, realno to nije bilo moguće. Kad gledamo, ili su to baš bile ekstremne situacije, da ti kad vidiš nekog, skoro sam negde pričao baš o tome, da vidiš neko vozi auto kao, ili mu neko kupio, ili neki, eventualno, futbaler, sportista, visoko plaćen, ili dilo je drogo. Ono. Ti sad tek možeš da vidiš te situacije da je sam zaradio. Šta radi, kažu, internet prodaje, YouTube, ne znam šta, to je moguće ono i da ljudi vide, to je ta mlađa generacija da vide, meni je to ohrabrenje jer vidim da mlađe generacije, to je 15-16 godina,
imaju taj mindset gdje hoće oni da probaju nešto, hoće da rade, ne gledaju te neke ekstreme, već gledaju te zdrave priče. I to je jedan od ciljeva biznis priče. Pa jeste, pa to je super. To je, da kažem, to je jedan od ciljeva škole. Znači, ti možeš, ja sa ogromnom dozom sigurnosti mogu da kažem, aha, neko ko dođe kod nas na taj program za mali biznis, možemo da mu nacrtamo algoritam, da ti sad imaš mali biznis, da mu kažeš, vidi, za 20 godina možeš da izađeš sa tim da ćeš imati 1, 2 ili 3 miliona evra ako budeš teo taj biznis da prodaš. Mi sad već imamo prilike da ljudi normalno izlaze iz biznisa, normalno prodaju svoje biznise, da li su veliki, da li su mali, zavisi koliko porastu, i da to nije neka više ni sramota. Znaš, ranije si ti krio. Jer prodao sam firmu, kao. Ma kao, prodao sam pa da se ne zna, pa da je ne znam ovo, da je ne znam ovo. Ne, ti danas, znaš, treba da razumeš koju igru igraš. Ako praviš neku ambalažu ili ne znam pojma šta god hoćeš, zanatsku, nek, samo je važno da ti upakuješ to u strukturu i da je tvoj neki rezidual, neki rad, da si lekar, zubar, pa ti ćeš zubarsku ordinaciju da prodaješ mlađem zubaru kad budeš, advokatsku kancelariju ćeš kad budeš završavao karijeru ko samozaposlen da prodaješ. Ali moraš da razumeš šta radiš, kako spremaš, i to su tebi penzioni, to ti je penzioni paket. Tako je, najveći broj zapadnih modela u samozapošljavanju funkcionišu po tom principu. To je planiranje i priprema. Ne prodaju se samo gigantske firme. To je u stvari biznis, a ne ono, da kažem, radno mesto ili gde ja moram da, pa, da budem. Ako si to izabrao, to bi mogla bude dovoljna motivacija. Sasvim bi dovoljna motivacija za nekog mogla bude, vidi, imaću sistem od, nemam pojma, 3 radnje za hemijsko čišćenje ili pranje i peglanje u Beogradu i 10 radnje, i to ću da razvijem za 20 godina i da imam šta i kako sa tim radim, i onda ću kad budem imao 56 ili 60 godina da to rešim da prodam nekom mlađem, ali dotle ću imati stabilnu dobit, stabilna posao, stabilizovat ću, no, i onda ću da to prodam po multiplikatorima koji budu vredili i da iz toga izađem i da odem u penziju. Sasvim zdravo ono biznis priča. I sad, iz politike u preduzetništvo i dolazimo do 2009. godine i Okrogorske škole menadžmenta. Kako ste došli na ideju i kako je krenula ta prva godina škole? Ma evo, sve smo sad ispričali, ta ideja se sama isprofilisala. Sad već vidim i zbog čega Mokra Gora, pa koje tu kusta pre toga uklopilo se. Tako, pa vidi, to smo sve... to smo više puta i pričali, ali je Mokra Gora je srpska lepota, domaća lepota. To je domaće preduzetništvo. To je neko, nije bilo ništa, pa je nešto nastalo. Neko došao, neko je video, rekao, wow, uložio trud, pero, mastilo, radio svoje pare, napravio nešto, i to se naslanja, to je iz te ideologije. To je iz tog korpusa. I zato je na Mokroj Gori, zato je Mokrogorska. Pa vidi, Kusti bi spomenik trebali da dižu svi ti tamo kolektivno stanovnici tog kraja. Ne da ga brljaju i da ga napadnu, bukvalno spomenik, jer je digo cene, preporodio taj kraj. Preporodio. Znači, tamo je ar bio 10 evra i nikoga nije kupovao. A danas je 1000 evra i ima kupaca koliko hoćeš. I ima vode, ima puta, ima kanalizacije, ima telefona, pa to sve nije došlo zato što je to palo s neba, nego je došlo zato što je neki posvećenik to radio, a mogo je to isto da radi, moš misliti koliko ima u Francuskoj krajeva koji isto tako nemaju, nedostaje im optički kabel i put. Mogo je tamo da se posveti da to radi. A nije. Nego je izabrao Srbiju. I mi smo se u to uklopili. Ja sam se tu prepoznao oko škole i tako smo krenuli da guramo priču. Šta su bili prvi koraci? Prvi koraci su bili da smislimo logo. to smo radili godinu dana. Tu jeste problem kod ljudi koji ulaze u biznis. Ajmo logo da radimo 3 meseca. Ja sam prvi projekat radio sve by the book i sa sve apendiksima. Znači, Housemaster sam radio sve najpreciznije, najštreberskije, naj. Pa onda nešto sam radio tu uzmeđu, što je isto rađeno pedantno i ovo, a kad je već došlo do škole, već sam razumeo, aha, čekaj, pa pola toga radi, pola toga ne radi.
I onda je bilo vidjeti, pravimo školu. I gde ćemo da pravimo školu, pala odluka na Mokru Goru i sad ima priča oko toga kako je nastala Mokrogorska, da se nije zvala nešto drugačije, to, što nije na engleskom, to biznis. MBA pa school. Pa nešto to, a European school of success, na primjer, to bi bilo. How to become rich fast. Napoleon Hill. To, ništa toga nije bilo, ali evo, sve ti je jasno iz ove priče i zašto i kako. A prvi potez je stvarno bio ajto da napravimo i ništa nismo znali ni šta će biti, bili su neki osnovni projekti, ali ja sam to na primjer 2009. pokrenuo u leto ili u jesen, a prve programe smo počeli da držimo 2010. u proleće. Znači ovo je bio obilazak terena, kukanje, moljenje, vučenje za rukav, da dobijemo prve kupce. Ko su bili prvi kupci, da se sećate, ono, prvih kupaca, polaznika? Kako se ne sećam, to nam je najmilija prva generacija. Od prvih kupaca sa dve kompanije radimo i dan danas. Prve su firme bile koje su kupile naše usluge, su bili Lili Drogerijen, Metalac, Melt, Imlek, Bambi, Knjaz, ondašnja Srpska banka, Privredna komora. To su bili prvi krug gde sam ja išao i obilazio i rekao mi pravimo školu, jel biste teli nam pomognete da krenemo. I oni su faktički kupili prve usluge bez da, je, da su usluge i postojale. Šta su bile te prve usluge? Pa prvi programi. Prvi program je bio management program i oni su rekli mi smo slali ljude uglavnom u inostranstvo na te škole i mi smo prepoznali. Ja sam išao tamo gde mogu da prepoznaju to što radimo, ljude koji znaju i uglavnom su slali to u Sloveniju ili Hrvatsku na obuke. Naši ljudi ili su dolazili stranci pa su ove držali ovo i svi su oni kapirali da je to skupo, a da nije baš najdelotvornije. I legli su na tu ideju odmah. Moram priznati, Privredna komora Beograda u ono vreme i Srbije su odmah rekli mi to podržavamo. Oni su nam bili to što se zove institucionalni partner, kao da će da podrže razvoj programa i tako. U tvari nama je trebalo da steknemo legitimitet, ajde imamo nekoga sa kim ćemo da pričamo da nas to zanima i da to razrađujemo. I tako smo s njima krenuli. Pa nam je onda, da li godinu, dve kasnije, nam je FON postao partner za izvođenje programa, jer je to opet komplementarno većina fakulteta na zapadu. Znači, ja sam to sve skidao zapadne modele. Prvo, privredne komore pomažu te poslovne škole. Najbolje škole u svetu, kao što recimo INSEAD u Parizu, on je nastao tako što je Privredna komora Pariza bila prvi patron. A isto je privatni preduzetnik pokrenuo. I dan danas je to privatna fondacija, odnosno organizacija. Ali sad to ti nama da objasniš našima. Ali mi imamo svoj trening za centar za obrazovanje, vi ćete da nam uzmete posao, da oni bi sve date u tuku zato što ima tetka Ruža koja prima platu i koji ti hoćeš da, ako ti radiš nešto drugačije, onda će se vidjeti u stvari da možda i može drugačije. A mi nećemo drugačije, mi hoćemo kako smo uvek radili. A onako kako smo, kad našemo poslovicu, ako uvek budemo radili onako kako smo do sad radili, imat ćemo i rezultate koje smo do sad imali. Ako ne gore. Tako da inovacija je tu nula bodova, ti se pojavljuješ i sad bi ti tu nešto da izmišljaš. U svakom slučaju oni su nas tu, tako krenuo, oni su nas podržali, pa se onda nas je FON podržao i FONu je bilo, kako se zvala, profesorka Vinka Filipović. Vinka, da. Je bila i Nevenka. Nevenka je bila i dekan posle. E, njih dve su odmah prepoznale da je to fenomenalno i da su one to vidjeli u svetu, što je takozvani executive education, je drugačija životinja nego što je formalno obrazovanje. I metodologija obrazovanja za obrazovanje menadžera je drugačija nego što je akademsko obrazovanje. Potpuno pristup drugačiji, način rada drugačiji. Treba da bude, to je. I ništa, da smo mi pravili taj MBA program, boga mi uspešno izvodili sve do prošle godine kad smo odlučili da nećemo više da radimo zajedno, da i onda smo mi to nastali da radimo sami. Tako. Šta je tu bio, ajmo prvo, zbog čega ste prekinuli da radite taj MBA? Pa ja mislim da njima to nije bilo dovoljno zanimljivo. To je suviše mali i nišni program, a bilo je nešto to povlačenja tamo po tim portalima
da li je to moguće, da li to sme, da li je to zakonom dozvoljeno ili nije dozvoljeno. Znaš, počelo je da nešto je to, a opet nema veze, to nije imalo s nama, mi smo tu bili, a nama je važno bilo da se mi tu zaštitimo, a mislim da ni FON-u nije bilo značajno da su oni insistirali, rekli mi baš hoćemo, želimo, onda bi mi s njima ko s partnerima izgurali to i borili bi se zajedno. A mi smo se borili, što bi rekli, i za njih i za nas. Pa, pošto nije njima toliko bilo važno, a nama je važno, jer smo mi to zapravo i kreirali, stvorili, smislili i tako dalje, onda smo mi to nastavili i eto, Bože zdravlja, sad upisujemo sledeću novu generaciju, a prošla nam je bila rekordna i to je to. Do sada je koliko prošlo? 10.000 ljudi skoro prošlo kroz program? Kroz sve programe. Kroz sve to, tako, tako, više od 10. Više od 10. Ja mislim da je prošlo oko, možda blizu 30.000. 30.000. Pa što nije ništa, ako računamo da ima, na primer, između 200 i 300 hiljada rukovodilaca u Srbiji. Znači ima potencijala IHH još. Pa koliko hoćeš. I sad, u tim prvim godinama, šta je bio najveći izazov? Krenuli ste od nule? Pa prvo ideš tamo pa objašnjavaš ko ste vi, a ti kažeš mi smo Mokrogorska, oni Mokroluška, Ravnogorska. Ta je najveća bila. Pa ima neki klinac, to je stalno pričama, dobra je priča na Dorćolu, tamo ja sipam benzin i sad vozim neki auto na kome pišemo Krogorska škola menadžmenta, ima šajkača. I on, sipam mi onaj benzin i kaže, a? Četnici, a? Ja kažem, odakle ti to? Preko, vidiš da je to knjiga, da je to Otvoren prozor, logo, a on me gleda, a kaže, a, važi. I sad, ko je pravio taj logo? Provalio. Provalio, a sad, ko je pravio logo, je li bilo? Pa, odmah da zovem ko je pravio logo. Da. Ne, logo je pravio Deki Mitrović, naš drug, koji je završio, u to vreme je bio student još u Engleskoj, on je studirao dizajn na onaj Royal College of Arts. Emigracija. Ali on je radio po vrlo, on je praktičan i on je radio po vrlo preciznom mandatu. Znaš, ja sam ga zvao i rekao, to ide iz toga kako je nastala škola. Znaš, ja sam prelomio na leto da će to biti Mokrogorska, da će zvati Mokrogorska škola menadžmenta i da će biti na Mokroj Gori. I onda je bilo, vidi, brzo mi treba logo, zovem ga, desi Deki, on kaže, ja sam u Grčkoj na moru, pa dolazi sutra, rekao, vidi, treba mi logo, pravim poslovnu školu, bit će, treba mi da je nacionalna škola, da se vidi da je srpska stvar, ali da grafički i estetski izgleda kao da je engleska. Znači da je kruta, da je upakovano, zategnuto kako treba. I on kaže, dolazi sutra i doneću ti nešto. I onda donese sutra i pokazuje mi to naravno šajkača. I kaže, vidi, malo sam promenio boje, bolje da je jaguar zelena, ova Royal Green boja, nego ova, naše šajkače su malo više mišija zelena, to nije ovaj kao bolja boja. To ti je i onda mi donosi taj kao logo koji ima tri mšm, kao tri ova, tri šajkače. Ja, a mi se dogovorili sad, ubit će me što to pričam, ali pošto već je on etabliran i neće mu to naštetiti. Prošlo je. Ja mu kažem, rekao, imam 200 evra da ti dam. Kao, tako smo se dogovorili. A on gleda ovo, kaže, bre, koja si stipsa, kaže, pa ajde daj makar 300 evra da za svaku šajkaču daš po 100 evra. Stiso se. Tako da, ali eto, to ti je priča. Znači, tebi radi magistrant na Royal College of Art dizajn za srpsku školu menadžmenta sa elementima Royal Greena u sebi, a da je nekako to i nacionalna stvar, tako da to je sve pomešano, to sve vuče jedno drugo. Sad krenuli ste tu, ljudima ste objasnili koliko vam je značio, to jest mnogo vam je značio sigurno taj društveni kapital koji ste imali već kao prepoznati direktor u IHH kompanije. U tom prvom impulsu 100%. Znači sve ove što sam pomenuo kao ti prvi klijenti, to su ljudi koji su me znali, koji su znali ko sam i šta sam, znali su moju biografiju s LinkedIna, da je nepogrešiva i da sam postigao neverovatne uspehe. Je li bilo halo ovde Srđan iz politike? Tako je, ovde Srđan halo iz koje politike? Nije, vidi da ti kažem. Tu ima jako zanimljiva stvar je kako prestanu da ti zvone telefoni kad nemaš više funkciju. To nije stvar za zanemarivanje. Meni se to desilo kad sam otišao iz Coca-Cola
a onda kad sam otišao iz politike. Znači, imaš ozbiljan drop u broju telefonskih poziva onog momenta kad više nisi tu. I to isto ljudi teško mogu podnesu. Znači, to je psihički, ti si jedan put neki koji je bio nenormalno važan, moraš da imaš dve sekretarice, non stop te neko traži, danima ne možda te nađe, a ti si ne znam nješta, ona... Nije bilo, sećam se u Coca-Coli kad sam bio, nije bilo skupa koji je organizovan neki taj, a da mene nisu stavljali u neki upravni odbor. Niti sam ja to tražio, niti sam voleo, niti mi to trebalo, samo ti dođe rešenje, vi ste sada član upravnog odbora Univerzijade, član... Za stare automobile video sam i to. Član nekog bilo i stare, tu sam predsjednik bio. Šta sam, da, vaterpolo šampionat neki... ti si sad sedm, vidi, niti mi to treba, niti sam to tražio, niti to. Kako da veze govorimo, ja imam sa... A da ne govorimo da ti onda nude to, 300 nekih čuda da je ovo. Tako da taj socijalni kapital je relativan. On je ostao tamo gde si u stvari napravio s nekim normalne ljudske odnose i nekoga ko te znao da si, da si ok, da si njemu ravan, da si profesionalac. I to su vrata gde si mogu, i to su vrata koje i dan danas mogu se otvore. A ova vrata koja su bila ta oportuna... Iz interesa i... Ma nikad se nisam ni čuo ni s kim od njih, to je ono, nema veze, to ti dole... Možda nam dolaze na programe sad, možda su nam klijenti, ali niti se znamo, niti se zovemo, što bi rekli, to je neka normalna rutina. I to isto ljudski, ne mislim da je to sad nešto spektakularno. Ali važno je da čovjek doživi, da proživi i to. Da telefoni ne zvone. Kako ste to podneli? Jel čovjek bilo da li radi funkcija, telefon, da li... Čovjek, funkcija. Pa vidi, ne znam, ne mogu sjetiti sad da li sam, prvi put sam to možda teže podneo, prvi put mi je bio veći šok. Iz Coca-Cole u uličare privatnike. Uličare privatnike. Znaš, to je bio ono kao sad, znaš, to je ono, šta ćeš sada raditi? Mi je tu ozbiljno pitanje, isto šoka kad ti dođe prvi mjesec. Nema plate. Nema plate. Avo. To je velika muka. Pa onda, kad dođe, pa ti zaključiš, aha, ja sad ne treba samo da zaradim za svoju platu, nego ja sad mora da prvo zaradim da pokrijem sve troškove te firme koju sam napravio, pa tek onda ide plata za mene. A ovde ti sad primiš platu, ne možeš da je potrošiš, ti nemaš drugi, imaš za svoju porodicu, imaš nešto... Realno, sa tim, kad već zarađuješ te parusine, ti možda uštediš, nemam pojma, 70%, možda se bahatiš i uštedećeš 70% plate. To su te veliki brojevi. A ovde ti sebi ne možda isplatiš ni 30% onoga što si ti imao, jer tu treba da zaradiš. Pa treba ispod toga, platio si porez, platio si PDV, platio si kancelariju, platio si teko kad ti radi, platio si... Ozbiljna promjena algoritma. Jeste razmišljali tada ono šta mi ovo trebalo? Kako nisam, koliko hoćeš puta. Razmišljao sam ne tada jednom. Razmišljao sam 5 godina, najmanje jednom godišnje, a verovatno i češće, da ono dođeš i pa šta mi ovo trebalo? Zašto? Znači, najveći broj ljudi odustane od toga. To nije... Kad si iz korporacija, kad ideš, ti si naročito kad ideš kad si, ajde iz korporacije, sad ja sam radio 2 godine ko komercijalista, pa sam imao platu 50-60 hiljada dinara, pa sam počeo neki svoj biznis. Tu nije, razlika nije, nije gap veliki. Ali kad si ti direktor neke firme u kontinuitetu, da ne kažem 15 godina, 10 godina, sa tim primanjima, prihodima, sa svima, čega doćiš, razumeš? Nemaš svoja kola, menjaju ti se službena kola na 2 godine, da obijaš... Kako izađe neki novi mobilni telefon, tako ti ga neko donese. Evo za vas, direktore, sigurno će vam trebati. I ne znam, razumeš te gluposti koje su i sad ti kažeš, odlično ću da napravim neku vrednost sopstveno. I shvatiš da to ne može se desiti za godinu dana, ne može se desiti za 2. Možda ako si srećan, može se desiti za 3, 4 ili 5. Posle 3. bude lakše. Ko izdrži 3, u preduzetništvu počne da se navikava polako i onda se recimo si naviko si se od 3. do 6. a onda posle počneš da uživaš. Vama je plus trebalo i to odvikavanje od direktorske pozicije, benefita. Pa i ne samo, znaš kako, ne samo jedno je direktor gde se odvikneš i od toga da si ti
Znaš, ipak su te kompanije, aj kad slonim politiku, one druga životinja, ali ove velike kompanije su kao da radiš u nekom podstaklenim zvonom. Što su sistemi koji su nadsistemi. Nadsistemsko je knjigovodstvo, nadsistemske su financije, nadsistemsko je budžetiranje, nadsistemsko je računanje, prodaja je neka, kao ti sad imaš nekog kontakta s prodajom. Kakog imaš kontakta s prodajom? Prodaje 500 ljudi, 15.000 prodajnih mesta, prodaje tvoju robu, razumeš, nemaš ti, nisi ti, u kom si ti kontaktu sa tim. Tako što klikćeš na PowerPointu, ovaj, to kao, mi smo sad, ima kriva, ima ovo, a ima 10 ljudi koji ti prave te slajdove. Ti šaltaš samo. I ti samo šaltaš i tebi je važno da, si, da se uklopiš u toj, u 45 minuta, jer posle toga je kafe pauza i onda idemo na ručak, i onda posle da to ne bude, da ljudi ne budu nervozni, da ne ogladne previše. To. A se najviše stvari završava na ručku. Baš smo u prethodnoj epizodi pričali o tome, ono, u kulturama, koliko su različite, ono, Norveška, Zapad, kaže, kod nas je dobar deo toga, završava na ručkovima i onda stranci kad uđu, kao, pa vi ste ceo dan na kafama, na ručkovima, ne skvataju da se... A što misliš da se tamo završava na Excelu? Znači, oni vole ručkove. Pa samo je drugačiji socijalni kontekst. Finci, Sveđani završavaju posao saunama. Znači, kod nas vole da odeš u kafanu, pa to i to se sad menja, ali u neki social kontekst, pa tamo je poslovna kultura da ideš u saunu. Ima čuveni, u Finskoj ima čuveni sauna pitch. Ne znam da li si čuo za to. Sauna pitch je, ti dolaziš da pitchuješ za tvoj startup project. Ti ulaziš sa dva mentora u saunu, i koliko možda izdržiš u sauni, toliko možda im pičaš. I ako ti oni to ne kupe, ovaj, dok se ode u ladnu vodu, ti si ga, nek dođe sledeći. Ti doviđenja, a onda uđe sledeći. Sad ti sediš na 100 stepeni, dahćeš i vičeš, a meni treba, ja bi sad ovako. To ti je ko elevator pitch, samo je sauna pitch. Svugde postoji socijalni kontekst. Nije on, u Rusiji postoji socijalni kontekst, u Americi postoji socijalni kontekst. Gde se pravi biznis, ideš, vodite u golf klub, vodite negde u lov sa ženom da ili sa, ne znam, ovo da vide na pecanje, opate, onda tu merkaju. Nismo mi u tom smislu ništa drugačiji. Naprotiv, ja mislim da mi toga ne treba što se stidimo. Znaš, ja mislim da mi treba da imamo to, kažemo da, tako radimo. Znaš, mi pitamo naše partnere, Austrijance, kad smo mi prodavali Hausmeister, mnogo više interesovali iz koje smo mi porodice, ili imamo dece, koliko imamo članova porodice, na osnovu toga je on poverovao da li su brojevi naši ispravni. Kako to? Pa tako. To ti daje osjećaj uverenja. Kakav si ti tip? Znaš, ako si stabilan, ako si neko ko daje utisak da je stavljeno, da su i ti brojevi koje ti staje. Šta Excel, bre, trpi sve, grafika, ta PowerPoint, laganje, koliko firmi ima koje lažu, koje su propale, znaš, to je neverovatno, ušte je korporatizacija dovela. Znaš, korporatizacija je dovela do toga da niko nikom ni za šta ne veruje. Pa moraš da imaš auditorovog auditora koji će da proveri da li si ti u stvari ispravan. Onda se ispostavi da i oni koji treba da kažu da si ti ispravan, da su oni sami neispravni. Znaš, ozbiljna je u tom smislu manipulacija. Hipokrizija. Znaš, tu je ozbiljna, tako da mi imamo... Ja mogu da verujem tebi, znači ja bi za recimo ovo, za proizvode ove, čim ja ne mogu da proverim na checkpointu ko je vlasnik, čim vlasnik nije legitimisan, meni je to nešto sumnjivo. A ako ti staneš iza svog proizvoda koji radiš ili svoje usluge koje radiš, ti si taj, imaš svoje ime i prezime, imaš svoje u nekoj maloj sredini gde mi živimo, ne govorim za berzanske proizvode ili za proizvode koji su na njujorškoj berzi, tebi jasno koja je adresa kod koje ti, kome se obraćaš. Znači, postoji neki lični pečat tome šta ti daješ i to uopšte nije nikakva šala. Sad spomenuli ste tu prodaju Hausmeisteru. Vi ste to napravili i prodali Austrijancima. Koliko vam je trebalo godine da to razvijete da bi to moglo da se proda? Mislim da godinu i po dana smo mi bili u startupu. I oni su se pojavili kad smo mi već bili, rekao bih, na izdisaju. Šta su oni bili, investitori ili su kupci? Kako misliš?
Pa da su došli da kupe ceo biznis ili da podrži? Ne, oni su došli da kupe, oni su došli da sa strategijom build or buy. Oni su došli sa strategijom u Srbiji ili će da kupe neki biznis ili će da ga naprave. A onda kad su naletali na nas koji smo bili u startupu, mi smo im bili, procenili smo da, smo im bolja opcija nego da oni prave svoj sopstveni biznis. I, a to je nama opet bilo jako korisno, to što su oni znali i imali, mi nismo znali. I mi smo tapkali u mraku, eksperimentisali oko nečeg što je malo bilo drugačije nego što je to danas. I to se ispostavio super brak. I on je bio ovaj, prvih pet, prvo je prodata polovina, pa sam je onda prodao ostatak posle pet godine, takav je bio dogovor, da se oni prate taj razvoj biznisa da bi se bila izvršila proces. Ali vidi, to je sve na pamet. Na mozak, na pamet, na trud, na mišiće, na to, na šta znam. Pa kad ti sad neko kaže, glupi su, ne treba znanje, nego može na nema đavola. Sve inženjering, to je kao, to je inženjerski posao. Da kreiraš dobar biznis, da ga nađeš kupca, da ga napraviš za nek, to je inženjerski posao. Kako izgleda ta baš da vidimo ono, izgradili ste biznis, kako izgleda taj deo, hoćemo da prodamo, jesu oni vama javili, jeste vi njih našli, koliko su trajali ti pregovori? Ma ne, ovi su došli sami, oni su sami došli preko banke neke, ali... Koja je to godina bila? Peta. Peta? Ja mislim, peta, da. Znači mi smo nešto godinu, recimo jače godinu dana, godinu i po dana je recimo Housemeister, već radili smo prošli godinu. Ali negativan cash flow, znači ona, mi smo se dokazali, vole nas, ima proizvod, sve super, ali samo nema kinte. Nemaju, ne da nema kinte, nego su troškovi neuporedivo veći. Ja recimo, mislim, da sećam se da li je bilo pre godine 50.000 evra prihoda, 150.000 troškova. A ko je finansirao te troškove? Pa ja, kao, da kažem, većinski investitor. Druga godina je bila nešto, taj gap se malo smanjuje i onda je bilo treća, četvrta godina, onda se to polako je krenulo da se preseca, ali to nije nikakva varijanta bila, sad ti kažeš vidi, sad smo se izbezumili. Nema izbezumili. Nego ozbiljan trud i to ti je, treba da izdržiš to. Ništa, onda su se ti ljudi pojavili i rekli mi bi to da kupi, nama se to sviđa. I sve nas je sunce ogrelo. Ne bi ja imao snage da to izdržim, da finansiram, a nisam ni imao ni kapacitet iskustveni, a ni voljni moment da se to bude moje zanimanje. Znači, ja nisam inženjer, nisam tehnički inženjer, nisam građanski, niti sebe vidim u tome. Meni je to bio interesantan projekat u konceptu, u misalnom smislu. Da se gradi. Kako to može da se napravi. I u tome sam nenormalno uživao. Znači, taj deo mi je bio famozan. Šta vidi potrošač, kako to izgleda, koja je estetika, koja je tehnologija, kako je podeljeno, kako izgledaju svi ti škola, formulari, kako je to picnuto, koji su rezervni delovi, šta vuče, gde, kako, znaš da se smisli taj algoritam projektni. To je meni bilo mnogo zanimljivo. Čisto da ubacimo kontekst, vi ste u to vreme, šta je to bilo, Coca-Cola ili... Ne, to je bilo između Coca-Cola i politike. Znači, radili ste to full time, da kažem. Ja sam stalno nešto radio. Ne, full time ste radili samo to, znači. Samo to. Jednu godinu dana. Imao sam neke druge konsultantske projekte, ali to mi je bio ovo mi je bilo primarno. Razvoj toga mi je bilo primarno. Pa smo imali drugi jedan projekat koji se zvao Budi svoj čovjek, koji je učio ljude za samozapošljavanje. On je isto famozan projekat. On sad kad bi našli nekog, evo to možda iskoristimo, ako ima neko ko hoće time da se bavi, da to nastavi, nek nam se javi. Mi smo 9 meseci investirali kao projektni tim i radi u razvoju toga kako se započinje privatni biznis u Srbiji. Radili istraživanje tržišta, merili zakone, zakonodavstvo, pravila, procedure, formulare, sve šta ti, ali sve u tehničkom, operativnom smislu šta ti je potrebno košta da prođeš. I to smo gurali jedno, pa znači 6-7 godina. Ja sam onda to 2011. stavio na open source, sve te materijale stavio tamo, nisam mogao time se bavim, a ove programe, taj deo preduzetništva, kroz školu držimo, kroz te programe koje držimo obuke, ali kao stand-alone biznis nam mrzelo me da to, nismo imali kod
to da radite. Jedan sam da fokus i energija. A kad su ovi Austrijanci došli kada se ogrelo sunce, ti pregovori, ono, je li to bilo, jeste vi davali cenu, jesu oni davali, radili procenu kada je taj, mislim, negativan cash flow? Ma to ide oboje, oni ti daju u tom privatnom, znači kad ti radiš to u tim malim aranžmanima, to je dogovor između kupca i prodavca. Znači nema potrebe da ti sad za male biznise uzimaš procenitelja ili nešto. To je na osnovu nekih opštih znanja koja postoje. A to danas je to sve dostupno već na netu. Pa i onda je bilo. Znači to je neki multiplikator neke EBITDA, pa ti sad njima kažeš vidi EBITDA je negativna, znači ja neću prodam. Znači to je neka logika kako prodam kad je negativna EBITDA. Ali budućnost je svetla. I u budućnosti mi vidimo da će biti ovako, ovako, ovako. I mi tim putem idemo. A onda tebi dođe kupac i kaže ja hoću da učestvujem u tvojoj budućnosti. I onda te kupi. Ili neće da učestvujem i onda ne kupi. Ali ako hoće da učestvuje, onda je to. Kupuješ takozvane kupuješ opportunity. Pa mislim kako se prodaju startupi. Koji startup ima? Kupuješ ga pre nego... Što napravi taj? Pre nego šta? To je svima jeftinije. Kupuješ jeftinije, da. To je svima jeftinije. Znači isto to se primenjuje i na biznisu. To je isto. Pa logika je ista. Znaš, logika je, ja sad nisam sebe zaokružio, ali moja budućnost je da vidim ovo, onda ti nekom strategijom me objasniš, a ja ću da uradim ovo, ovo, ovo i ovo, ja vidim da ću za 5 godina da budem tu. A onda oni mogu kažu, vidi, ima smisla, nema smisla. Najčešće takve, da kažem, transakcije, osim ako ne kupuješ neke integralne strukture, nego ako je vezano za ljude. Znači, ako je neka vrsta intelektualnih usluga. To se radi tako što ti ne kupuješ celinu, nego kupuješ deo, a onda te on uslovi da će te otkupiti po nekim koeficijentima i drugi deo, ali moraš da si s njim. A, ste vi morali da budete da u cijeloj priči? Mi smo morali da ga ispratimo. Ja sam morao da bi ja mogao da prodam svoj ostatak udela, morao sam da ga ispratim 5 godina. 5 godina, jeste radili tu 5 godina? Ne, ali sam morao sam da budem unutra i bilo je, procena je bila da je ono, ako se stvari sretnu za 5 godina, da su uslovi ti, onda se isplaćuje cena taj da. Je li to ono vest in peace što kažu? Pa, jeste. Jeste, to je super iskustvo. Imam utisak da smo od toga mogli da radimo više, da smo mogli da napravimo recimo više takvih projekata. Da se izgradi, da se prodaje kasnije. Da, i da to postoji potencijal i dan danas, samo što ja nemam za to sad interesovanja, matur sam, zanim. Mislim, to je fizički zamorno. Ali s druge strane dajete ono mladima ljudima koji su na... u školi, dajete im te resurse da oni to mogu sami da odrade. Tačno, to mi smo ono, ja sve više sebe vidim ko broja 1 iz Alan Forda. Znači tu smo, oni su okolo, dolaze sami, a mi da ne tabanam ja. Znači, i sad, da, evo, 2019. godina, znate ko dolazi u školu, kakva je situacija na tržištu, 12 godina kasnije, koliko se promenio biznis u Srbiji, ti ljudi koji dolaze kod vas, kakva je situacija? Super se promenio. Mnogo je više preduzetnika, zainteresovaniji i moderniji svet. Bliži je zapadu nego što je bio pre 12 godina. Kad kažem bliži zapadu, ne mislim da to nešto posebno kao sad hvalim, kao važno je što je zapad, nešto je referentno. Ne, kompatibilniji sa nekim standardima koji važe u drugim zemljama. A to jeste važno. Jer važno je da recimo čovek koji je, na primjer, ima knjigovodstvenu agenciju ovde, da je iskustveno i zanatski kompatibilan sa nekim koji ima knjigovodstvenu agenciju u Salzburgu. Ili u, nema pojma gde, u Varšavi. Jer to čini nas, to nas čini rezilijentnim. Znači, ne čini nas inferiornim. A ono što je druga jako važna stvar koja se vidi, to je postoji ozbiljna posvećenost te generacije ljudi ili tih mlađih generacija da nešto učine bolje za ovu zajednicu koju žive. Znači ima neki patriotski kontekst, ima nešto što je otprilike ti kad kažeš da li oni rade za strance, rade za domaće, kad im ti kažeš vidi od vas zavisi da li će naša sredina bude bolja i nas nema mnogo, nas ima recimo 300.000 koji u stvari
od kojih sve zavisi u Srbiji, od predsjednika Republike do šefa policijske stanice i nemam pojma nekog u nekom javnom komunalnom preduzeću u malom gradu. To je, od toga zavisi kvalitet života, od te uprave zavisi i preduzetnika i jednih i drugih i treći. I to je vrlo zanimljiva posvećenost ljudi. Ja svaki put se prijatno iznenadim. Koji su biznisi sad najaktualniji ovih zadnjih par godina? Jel možete tu neki obrazac da uhvatite? Pa za sad mi je dosta je diversifikovano. Znaš, ima recimo intelektualnih, ovi koji su usluge, pametna, kako se to zove, recimo pametna rešenja neka za građevinu ili arhitekturu ili dizajn, ima toga. Ima advokata, ima ljudi koji se bave proizvodnjom, distribucijom nameštaja, ima konfekcije, šareno. Vrlo je šareno. Fitness i wellness i ovi neki moderni proizvodi u prehrani. Pa nešto, mi smo sad zbog tog interesovanja napravili faktički nekih 6 specijalizovanih grupa. Tako da ljudi koji su iz nekih klastera preduzetničkih mogu da ih skupimo da su, da rade fokusirano u grupama. Tako da imamo za male porodične biznise da su mogu budu najraznorodniji biznisi gde koje razviju ili naslednici ili bračni parovi i tako dalje. Imamo kreativne industrije, to su svi ovi dizajneri, digitalci, ovi, pa ti bi na neki način možda spadao u ovom što radiš u tu. Imamo poljoprivredu, food and agro, što je isključivo fokusirano na te finalne proizvode. Ovo bi možda bilo spadalo u to, u taj širem smislu food and agro. Imamo prodaju, imamo sport, znači za one koji su vlasnici fitnessa, zdravog, bave se zdravim životom, mogu se bave nekim nutricionizmom i nešto, da se to su sve potrebne stvari koje ti možda zaokružiš da oni mogu budu poslovno upotrebljivi. Sad kad bi mi prodavali to na neki način da sad kažemo evo super, danas imaš, nemam pojma, fitness centar koji se baviš se nekim sportom ili personalnim treningom ili imaš aplikaciju i zarađuješ 50.000 godišnje ili 5 miliona dinara, imaš agenciju i recimo u tom si limitu, a ako budeš učio, dobro se razvijao i budeš se trudio, ako budeš rasto po samo stopi 10%, ti ćeš za narednih 10 ili 15 godina budeš 3 puta veći. I ako budeš imao ostatak, rezidual, kako god da sam zvao EBITDA, dobiti ili nemam pojma, samo 10%, ti ćeš moći to da prodaš, da odeš u penziju i da to prodaš i da ti to bude penzioni paket. Pa na tom primjeru, na primjer, za koliko bi mogli da prodaju taj biznis koji u tim limitima, rekli smo što smo rekli, 50, ajde zaokružimo 100.000 godišnje, zarađuje. Pa ajde kažemo, da uzmemo prvo pravilo, da kažemo da roba vredi onoliko koliko kupac je spreman za to da plati. Znači što je moja želja veća za nečim da kupim, to sam spreman da dam veću cenu. Znači, to je prvo pravilo. A onda idu sva ova računovodstvena, takozvani multiplifaktori, koeficijenti i te gluposti. Ali suština je, ako ja vidim da će meni u nekom kontaktu sa vama, da imam neku korist i da mi je to važno, onda sam ja spreman da platim koliko je meni to značajno. Okay? Eto, to je mnogo važno da razumemo. Znači, zašto je važno razvijati, na primjer, premium brendove? Znaš, zašto je važno razvijati neke tako seksi usluge, robe, nešto da to izgleda fantastično? Zato što ti time razvijaš ljubav prema potražnji. Ne samo da neko to koristi, nego i da će to sutra neko da kupi. I ako to razumemo, onda se vratimo na ove proseke. Pa onda mi kažemo da je za nečemu najčešća multiplikator, kako se računa, multiplikator EBITDA, tako zvane sad, da ne zamaramo ljude koji to ne znaju, ali recimo kažemo dobiti. Ili da kažemo da ako biznis je u razvoju pa nema dobit, onda bi mogao bude neki multiplikator koliki mi je godišnji prihod, pa puta nešto. Naprimjer, imam prihod 100, pa onda može bude multiplikator puta 0,8 ili puta 1,2, pa dobiješ neku vrednost biznisa. Znači, a on zavisi od branše? On bi mogao da zavisi od branše. Vidi, svako to pokušava da argumentuje i postoje neki standardi i onda obično pokušavaju da argumentuju znaš kako, biznis se kupuje, kako beše, biznis se kupuje od udovice.
a ne kupuješ od onog koga je pravio. Kuću ne kupuješ od onog koga je zidao. Vrednost koja meni koji pravim svoj biznis je neuporedivo veća nego nekome ko bi to hteo da kupi. I za mene ti brojevi vrede, ima afekciona vrednost i tako dalje. A onda mi ubacujemo u igru koeficijent to kao obim imali kao nešto, kao koliko možda vredi. Ali koristi se recimo promet i on se vrti oko to, jedan godišnji promet. Obično se to radi ako je manja EBITDA ili nema EBITDA ili ako nema dobiti. A onda se koristi neki multiplikator u suštini dobiti, koji bi mogao bude puta 3, puta 5, puta 10, puta 12, sve zavisi sad koja je industrija. Ima ludačkih industrija da recimo u IT-u može da raste do 10, 15, 20 puta, pa sad onda ima niši na niša. Amerikanci imaju te precizne statistike zato što oni imaju veliki broj transakcija i sve je transparentno. Ali potprilike bi bilo to, da lako, što bi rekao da čovjek računa ovako ručno, ja bih rekao uzmi dobit pomnoži puta 5, pa to ti je neka elementarna. Dobit godišnja dobit, tako ili? Tako. To je znači neka formulica koju bi mogla pa da se standardizuje. Pa tako to je, ubio bi me sad neko ko se bavi profesionalno i ko prodaje te usluge procene kapitala, tu je sad neviđena filozofija. Neka. Javit će se oni u komentaru. Da, kao vidi, bit će ovaj, ono, nema pojma, sram ga bilo i to, ali suština je da je tu, vidi, roba vredi onoliko pošto je neko spreman da plati. To je zlato pravilo. Ma, vidi, da. Znači, to šta su nama pričali, mislim, ja sam se naslušao toga i od multinacionalke, mi smo dosta radili u tim akvizicijama i ovo. Znači, ja ubacujem igru multiplikatora EBITDA samo kao nešto oko čega bi mi u stvari mogli se gombamo, a onda ja tebi pregovaram pa ti kažem, a ovo ne može zbog toga, a ti meni kažeš, ali ovo mi je mnogo važno zbog ovog, pa se natežemo. Ali ja bih rekao, dovoljan je indikator onaj najskromniji, najbazičniji, imate mali privatan biznis, imate neku dobit, pomnožite tu dobit sa 5, to može da vam bude neka vredna, da ne komplikujem sad dalje, onda ide minus dugovi plus kapital, nešto tu sad svašta možda bude dodatak, ali to ti je baza. Kod škole, kad ste krenuli sa školom, fokusirali ste se u startu na korpo ljude, kasnije ste ubacili onaj deo sa preduzetništvom. Sami se javili. Sami su se javili. Sami. Nije bilo ono ja, kao ja sam podvojena ličnost, da kažem i korpo i preduzetništvo, pa hoću da zadovoljim i tu stranu. Nije bilo toga, nego su se javili ja sami. Ja mislim da su oni počeli, da, oni su počeli sami da dolaze, onda smo mi prepoznali to, to je doživjelo neku vrstu akceleracije kad je počeo COVID. Tad si vidio da je korpo zamro, a ovi uličari, preduzetnici su svi skočili da uče, da se bore za borbu za opstanak. I tad je ozbiljno ubrzanje, što je super. Znači, uličari su prevladali. A, da, uličari sa najvećom dozom simpatije i sebe ubrajamo u tu vrstu, u tu dozu, da je, znači, survivori, razumeš, borba za opstanak. Oni koji grizu. Ma, vidi, survival, pa to je cela ideja. Tu je svako ko je dovoljno izdržljiv, može bude dobar preduzetnik. Samo sebi ponavljaš ono, whatever it takes. Što je misija. Nešto što ti radiš, ti postaje misija. Ako ti je misija, ništa ti je teško. Sad, šta radite, ajde, zanemarimo ljudi iz korpo sveta, neka se naljute, sa preduzetnicima, na primjer program Bolji biznis. Dođe kod vas preduzetnik, upiše se na program, kako to izgleda, šta se tu radi? Pa, gledaj ovako, šta je tu, evo, danas sam imao jedan razgovor koji bio zanimljiv na tu temu. Mala firma ima recimo par stotina hiljada evra prometa. I oni vide da su zaglavili. Ja sam vlasnik, imam 2-3 zaposlena, 5 zaposlenih. U svakom slučaju guslam, guram taj svoj posao kako znam i umem, ali osjećam limite. Nemam koga da pitam, nemam kome da me posavetuje, nemam, prosto nemaš tu, nemaš mrežu, nemaš ni skalu dovoljnu da bi rastao, nisi se zasitio. I sad, koji ti imaš, šta tebi realno imaš kao mogućnosti? Možeš da kažeš, mogao bi da nešto da naučim, kakav kurs da izabereš? Koju obuku ti da uzmeš? Imaš, uzmu, ukucaš obuke na netu i ti sad nađeš
I ovaj koji se bavi komunikacionim veštinama, on će ti proda komunikacionu veštinu, a onaj koji se bavi računovodstvom će ti proda računovodstvenu veštinu. A da li to tebi treba? Da li je to za tebe? Da li je to prvo, a šta ide drugo, a šta ide treće? Sistem neki kojim ćeš ti da se obrazuješ, toga nema. To smo mi napravili. Drugo, tebi treba pomoć. Neko dođe i kaže, ja bi volao da prodam više. Vidim da sam se zaglavio, veće tržište, ne umem da prodam, super. Ili nimam problema sa organizacijom, ne razumem ljude, treba mi ljude da sistematizujem da nešto. I sad ćeš ti da zaposliš konsultanta. Treba ti konsultant da ti nešto na tom uradi. Konsultant će da ti naplati 1.000, 2.000, 5.000 evra, da ti da neki plan. Nešto, to retko ćeš tu da nađeš opet koga ćeš da zoveš, ko je kalibriran, ko nije kalibriran. Da ti to pomoga, ako hoćeš nekog stvarno ko je ono baja i ko nešto zna, to košta mnogo skuplje i ništa ti tu nećeš da oposliš kao neki privatni preduzetnik da zaokružiš celu tu priču. E, mi smo to nekako se potrudili da povežemo. Tako da primamo na program samo one za koje, u stvari, s kojima posle intervjua vidimo da možemo, tokom intervjua da možemo da im pomognemo. Sistem obuka je takav da one moraju da imaju neki rezidual, a to je da ti moraš da radiš na svom nekom problemu, da ga rešiš samostalno. Ne ja da ti rešim, ja ako ti ga rešim, ti ćeš da ga staviš u fioku, nikad ga vidjeti nećeš. I nego ti sam moraš da greši, a ja ću da ti pomognem. Mi ćemo da ti pomognemo, da te nacentriramo. To nije nešto što je jednokratno. Znači, tu nema čarobni štapić, ti sad kao došao ti je neko na mesec dana ili ti si otišao na neki kurs i posle toga si postao 5 puta bolji. Znači, to ne može. Znači, da bi se ti unapredio i da bi se razvio, potreban je kontinuitet. Taj kontinuitet nije jednogodišnji. I mi smo zato i napravili da program traje 3 godine. Ne možeš ti da se posvetiš učenju i svom obrazovanju samo godinu dana, jer ti od nečeg moraš da živiš. Ti moraš da radiš svoj posao, moraš da zarađuješ, moraš, i mi ne možemo tebi sad kažemo, sad izađi ko što imaju MBA škole, dođi u radi MBA godinu, šta da radimo, čega da opstanemo. Ko će da plaće to? Ne može. I drugo, ne može da se primi ni to što si naučio. Znači, to je, mi smo napravili da metodološki ti imaš jednu temu, jedan modul, pa se na tome radi 6 meseci, pa se ti vidiš posle sa nekim 1 put ili 2 put ili 3 put, dok to ne legne. Pa onda otvorimo drugu temu, pa onda po njoj tučemo. I to je program koji smo napravili. Drugo, evo, sad, u sledeće nedelje imamo program, imamo 90 ljudi koji dolaze na program. Mi smo to nikad imali. Gdje će ljudi da se upoznaju među sobom. Oni su jedna generacija. Oni počinju jedni drugima da pomažu. Oni će da nešto povezuju, da rade nešto zajedno. Drugo, oni imaju osjećaj saučesništva, nisi ti jedini, ti kad si sam, ti misliš da je tvoj problem najveći. A onda odeš i vidiš da ima 10 ljudi još koji su iz nekih drugih ili sličnih industrija, čiji problem je isti kao tvoj, ako ne i veći. Automatski to postaje manje značajno, to je neko opšte mesto koje rešavate jednostavno. Znači, ta vrsta kamaraderije na zajedničkom poduhvatu je užasno važna. Da ti slušaš, aha, ovaj ima problem ovde, ovaj to rešava ovako, onda ti njemu pomogneš, to je, vidi, ozbiljno rascvetavanje. Tako da, eto, ja mislim da sam ti opisao od glavne crte o čemu se tu radi. I ja obožavam taj program. Taj program će bude svetski hit, samo polako. To su, znači, različite industrije, traje 3 godine, miks. Tako je, miks obrazovanja, rada samostalnog, mentorskog rada, savjetodavnog rada, networkinga koji imaš sa drugim studentima. Jedino što tu nedostaje je da upakujemo u budućnosti još neki investicioni fond koji će to da prati, da pomaže tim biznisima za projekte ili si finansije, ali ima i tih ideja. Znači, a ko su predavači? Pa, na raznim smerovima su različiti predavači. Ja sam za ovaj mali biznis, mali porodični biznis. Ja, Đorđe Petrović, iz Ja preduzetnik. On je mentor i mentor je Goran Kovačević iz Gomeksa. I to je na ovom SME, na mali porodični biznis. Ali, s druge strane, tu su naši predavači MŠM koji su po predmetnim oblastima za financije, Peđa Kudra, znači vidi, ekipa je, da sad ne nabrajem sve, ali jaka ekipa, najjača ekipa koju mi imamo. Stavit ćemo link, pa neka pogledaju ko su
neki su i bili ono gosti podcasta, neki će biti, tako da ono pravimo miks. Lepo smo se ispričali, sad ono za pred kraj, da spomenuli smo jednu knjigu, to je Pobunjeni atlas. Šta preporučujete za čitanje, preduzetništvo, biznis? Mora da bude moderno ili ne? Ne mora moderno. Ako ne mora moderno, onda bih preporučio Azbuku menadžmenta ili Azbuku biznisa, knjige koje sam ja davno napisao, jednu 2010. drugu 2005. 6. tako nešto. Lake su za čitanje u smislu da nisu komplikovane, asocijete objašnjavaju pojmove. To je za bilo koga ko je u ovom, ko ima preduzetničke muke. A ko razmišlja o preduzetništvu, a nije još u to krenuo, može da nađe na netu open source vodič za Budi svoj čovjek, za započinjenje biznisa. To je, ima negde 200 strana, ali ima ima u PDF-u da se skine sa neta. To su od ovog. Ima drugi, ovo što bi sad preporučio, to su knjige koje čitam, nemaju veze s biznisom. Šta čitate u zadnje vreme? Čitao sam biografiju dinastije Obrenović. To mi se baš dopalo. I tako, sad. Znači, miksujete, ne čitate samo ono biznis literaturu, već... Šaram, ozbiljno. Je li to ono što razvija kreativnost, da samo ne zavodite u toj jednoj temi, već da... Pa ima to veze, znaš kako, ima to isto veze i sa... ima veze i sa godinama. Znaš, to je... mene retko može da uzbudi neka poslovna knjiga. Sad. Ono, ne znam, čitao sam, to su svi bili ushićeni oko ovog Homo Deus i ovo i... Ferrari. Da. Da, ne uzbuđuje me to. Meni je onako, da. To je kao, sve si mi objasnio, sve znaš, ali nešto mi kao... Nešto mi fali. Da, kao mnogo, daj, bolje, manje. Znaš, imam neki strah od tih koji imaju veliki broj strana. Ako me razumeš, znaš, ima neka inteligencija u tome da sabiješ neku suštinu na neki manji... Znaš, fascinira me ideja kontinuiteta našeg biznisa i naše privrede. I ako ima naših, recimo, preduzetnika koji sad se ili time bave, pa kažu ja već radim 3 ili 4 godine, ili kukaju kako ovde stvari nisu regulisane dovoljno, ne znam ja. Nek samo zamisle da u stvari preduzetništvo postoji kod nas u ovom pravom smislu, pa možda tek poslednjih 20 godina. Znači, ne može se računati preduzetnička inicijativa od 90. jer je to bilo neregularno vreme, od 89. pa nadalje. To nije bilo dobro vreme za preduzetništvo. Pre toga nije moglo bude dobro vreme. Znači, kod nas je, za razliku od zemalja koje postoje i to gaje 100 godina, 200 godina, kod nas je to postoji. Znači, vi ste, kogod od nas to radi, to je pionir. Hajde da budemo potpuno realni. I to će se multiplikovati u budućnosti. Tako da je, recimo, koji se odvažio da uđe u te vode privatnog, samostalnog, preduzetničkog biznisa, on treba pravi svoju biografiju priča i da mi gledamo za 10 godina da ovde sede neki, kod tebe, neki mlađi ljudi s nekim novim idejama i nekim novim iskustvima. Ali story doing je keva. Lako ti je, kad si nešto uradio, kad si nešto pa uradio dobro ili uradio loše ili si nešto dao se, ali to da imaš da ispričaš priču, svoje lično iskustvo, to je vre, to ne može... A da nije onaj šablon za LinkedIn. Pa zamisli se ovo kad uzme ono, kad ti neko kaže, znaš ono kad počne, ono kao pričom jednom mom drugu. Jedan što je gledao. Jednom mom drugu, jedan moj drug baš mi je pričao. Ne bre, ja sam radio, meni se desilo, moje iskustvo, što je... Ne procenjuju. Ba ja mislim da je to je iz moje perspektive, iz mog senzibiliteta, ja kogod to može, greota bi bilo da ne radi. A drugo, to je bre društveno vrednije. To je društveno. Ljudi koji su spremni da preuzmu odgovornost za sebe i za neke druge, a da ne budu, da neko drugi za njih bude odgovoran, ti su ljudi važniji. Znači, da ne bude... glupo, ali sam pričao s nekim nedavno o tome. Znaš, nekad je bio cenzus, nije bila demokratija, jedan čovjek, jedan glas.
Ne znam da li to znaš. Poznato mi, ali... Kako su ljudi birani i kako su ljudi glasali. Po raznim kriterijumima, ali recimo jedan od kriterijuma je bilo koliko ti kuća ima dimnjaka. Koliko imaš ognjišta. Koliko poreza plaćaš. Pa imaš ponder. Plaćaš, znači, finansiraš državu, imaš... Znači, u suštini koliko doprinosiš. Sad ti čim si poslodavac danas, čim ti ne zavisiš ni od koga, nego ti plaćaš državi, pomažeš državi, to je, vidi, to mora da postoji, to je važno, to je veća odgovornost. Nisi još jedna gladna usta koja treba nahraniti. Ma, ne samo to, nego ti smanjuješ i druge grla, pomažeš i drugima da ne budu gladni. Drugo, ti činiš i neko dobro, neko proizvodiš nešto što nekom treba. A nama sve treba. Pokrećeš, ima smisla ta priča, ono, baš kad pričaju ono, ma ne, za meni ne voli novac, bla, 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 okej, bi i religije kad pričaju bilo koje, ti si, ono, predstavljaš gladna usta, tebe neko sad treba da pomaže, umjesto da ti nešto napraviš, prvo da ne budeš ta gladna usta, već da ti pomažeš drugima, jer ti, ako si ti glada, ne možeš drugima da pomažeš. Jeste. I to nije ni humano, ono, kad gledamo. Jeste, ali mora si delatan. Znaš, moraš da si, ne smiješ da si lenj, moraš da si... Da si delat, ti nije teško da radiš. Ja to, ako ti vidi, ako to uspe da pripaš, ko može, za koliko čak može postane, recimo, godina dobar vodoinstalater? Za koliko godina? Pa minimum 5. Pa dobro, da. Ili dobar dimnjač. Ili... Od ovo nešto ne govorim, najbanalnije da. Ove stvari koje su potrebne. Da ne govorimo varilac. Kurs za varilac traje 6 meseci. Koliko je plata tu? Znam da se traže dobro. Između 2 i 3 soma. 2 i 3 soma. Gospodin. Guten Tag. Guten Tag, ne mora i Guten Tag, nego imaš onu svoju, pa sad imaš tu neke 3 vrste zavarivanja. Pa pod pritiskom. Imaš gasom, imaš ovo, imaš ovo, ali vidi ti imaš onaj svoj, nosiš mali svoj uređaj, oni ti obezbede, ovo ti sad to dođeš, razumeš, zašto bi ti bio negde tavorio, negde bez veze, ako možda budeš prosto gospodin čovjek, i da si ljute na nekada, znaš, nepotrebni ljudi, neupotrebljivi ljudi su ljuti. I na sebe i na druge. Znaš, ti kad imaš osjećaj da ne možeš ništa da doprineš, da si, da ne vrediš u smislu, da onda si ti ljut na firmu u kojoj radiš. Pa na ti ljude, onda smeta ti direktor, smeta ti ovaj, pa ti smeta si. Ako, brate, ako ti imaš nešto od čega da ti znaš za sebe, šta znaš da uradiš svojim rukama. Evo primjer, ono, ok, rekli smo varioc ovo, dostava hrane, posebno sad u Beogradu, koliko je to eksplodiralo? Klinci koji voze bicikle, ove što razvoze, su meni, vidit ćeš koliko će od njih da bude budućih preduzetnika. To je attitude. Ti demonstriraš spremnost da uložiš neki trud da nešto zaradiš. To tako se počinje. To je početak, a ne da ti to bude blam i da ti kaže, koliko dobiješ, nemam pojma, 100 dinara za isporuku ili koliko možda bude, nemam pojma koliko, kao malo je to. Onoliko da lakše se, mi da ležim. Onoliko da se znojiš po gradu. A znam par, da. Košuljica, znaš, i onda glumiš negde, to je sve 0 bodova. Na dugi rok to je ništa. Znam par ljudi koji baš to rade, da bi uštekali pare, da bi pokrenuli biznis. To je taj ono zdrav stav, ono, znači neće me niko da izdržava, ja ću to da radim, pored toga što studiraju sve to, ja to radim, pare štekam da bih pokrenuo biznis. Pazite, taj mindset, ono da... To je bukvalno kao iz filmova, ali kažem, znam baš ljudi koji to rade. Ovom prilikom pozdravljam sve te tvoje drugove i one koji ti nisu drugovi, koji te ne znaju, a voze biciše po gradu, i razvoze sa idejom da ostvare neki svoj san, kakav god da je, to je put. To je put, svaka im čast. To je to. To je put, samo da ne omašim. Aplauz, a nije aplauz, mi je ovo. To, nemoj to. Evo ga, aplauz za ekipu. Sad Što mi nisi rekao da ima toga više, ja bi sad se pocentrirao da znam, ono da nabadam to. Ja sam čovjek koji je onaj goal oriented. Da. Sad si mi otkrio. Sad se tek otkrali, može još jedan aplauz. Kad ispričali smo se, imamo i vreme ovde koliko smo pričali. Sad, da li postoje nešto što vas nisam pitao, a hoćete da podelite?
nešto što sam možda zaboravio, nešto što vi imate potrebu da kažete za ove naše vredne ljude koji gledaju i slušaju? Pitaj me da li sam bogat. Hteo sam da pitam, ajde pitat ću i to kad smo već kod tih, za koliko ste prodali ovaj Housemeister, ali mi promoglo pitanje. Bogat sam. Jel ide sad pitanje zašto? Da. Zašto? Ima preko 30.000 ljudi koji su bili u kontaktu sa školom. Imamo mrežu od 50 predavača. Imamo fenomenalnu ekipu, u nas 10 zaposlenih, gde sam ja najstariji. Imamo osnivača kojih ima, bit će ih do 20-30%, ćemo sad to ide, to se sad menja polako, uvodimo još novih, bit će tu zanimljivih iznenađenja, ali već imamo dobru osnivačku ekipu. I to je baš dobro. Taj osjećaj je fenomenalan. Imamo školu koja će da bude u top 100 poslovnih škola u svetu. To je cilj. To je put. To je put. Sa ponosom iz Srbije, sa Balkana. I da pokažemo to može, što da ne može. Znaš, što bi mi prodavali samo penal, kopačku, reket i ono pimplovanje, zakucavanje glavom? Kad možemo da prodajemo i pamet. Tačno. Je to najbolji izvozni produkt? Ja mislim da mi podcenjujemo sobstvenu pamet. I da smo imali, da smo u tom smislu inferni, mi mislimo, moraš ti da budeš da bi se tvoja pamet videla, ti moraš da odeš da budeš negde takozvana pod pamet, negde drugde. Što ti ne bi mogao da imaš ovde, mi nemamo barijere više. Nemamo komunikacionih barijera, nemamo jezičkih barijera, nemamo nikakve više. Mi nismo i nismo više u tom statusu u kom su nas držali dugo, da je to bilo nemoguće. Ima primjera. A pamet je najvrednija. Važan je sport, sve u redu, ali na dugi rok je pamet vrednija i ne unutra i na spolje. Jaka poruka za kraj. Daj aplauz. Stiže, sad sam zapamtio gde je. Evo možete vi da kliknete ako hoćete. Ali mogu da biram koje hoću. Samo ovo nemojte. Što? To ne sve da kažeš zbog autorskih prava. Čekaj, samo me taj zanimaju. A u taj. Kako to može? A ove gore može? Ovo gore može sve. Može. To je klasik. A taj je već za Hitchcock. Čekaj. Ali naići ćete u preduzetništvu na veliki broj izazova. I ne. Dobra, evo ga još jedan. Neki ide aplauz za sve pare. Bili smo 2 sata 43 minuta, ako da imate, kažem, ovo snima, možda snima još sat vremena, ali imate još jednu šansu, ako nešto niste rekli, ako želite neku jaku poruku za kraj. Skrati to na sat. Uzmi malo to, izmontiraj ovo, ostavi ove, ovo, to je. Bilo mi je zadovoljstvo, super je bilo. Lepo smo se ispričali, nije jutarnji termin. Okej, taman je. Znači, nivo energije tu je. Tako da, hvala što ste bili gost. Hvala vama koji ste gledali, pa se vidimo u nekoj od narednih epizoda.